jedna velika prekretnica za mene je bila profesionalna obuka za someljera. Mm-hmm. Prvi dodiri sa vrhunskim vinima su mi bili onako fascinantni. Moja kaća kaže, daj vre čoveče, stavi prvo što ti padne, pa stavi dnevna doza vina i kreni sam. Negde kroz moje edukacije ja volim da ljude bodrim da probaju nešto novo. I dajte šansu sebi da otkrijete neke nove mirise i ukuse. Najčešće ljudi krenu od belih vina. I ne preterujem kad kažem da se dešavalo da jednu lekciju snimamo po 7 dana. Svi vinogradi na svetu, kad bi se stavili na jednu površinu, ta površina je manja od površine Srbije. Srbija kao vinska destinacija, definitivno destinacija budućnosti. Treba otići, treba vidjeti i onda kad se vratiš na svoje svestanosti koliko smo mi stvarno s te strane bogata zemlja, zaista. Što se vina, vinogradarstva tiče, fali nam vinogradi, ali generalno vinska priča ide u dosta dobrom smeru. Ako kupimo dve boce istog vina, iz iste berbe, istog dana flaširane, jednu stavimo u podrum na idealne uslove, a drugu u stan. Ako otvorimo za 2-3 godine, to će biti totalno dva različita vina, neće imati dodirnih tačaka. Često spominjem ljudima da ne treba da preterano dugo čuvaju vina, pogotovo ne u stanovima. I tu je negde ta igranka koju si ti rekao. Kada otvoriti bocu, da li je čuvati, da li je prošao vrhunac ili nije. Možeš da, ako voliš uživanje u hrani, ti možeš da nađeš vino za sebe uvek. To su neke, onda im salivacija radi. Koje vino ide uz čvarki? Pazi sad ovo. Kad treba sebe da predstavim to što radim, ovo je sigurno najbolje do sada. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vam se zahvalim što nas gledate, što nas slušate. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Subscribeujte se na ovaj kanal, uključite čak i ono zvonce ako želite. Zapratite nas, preporučite nas prijateljima, naročito onima koji ne gledaju televiziju. Ako ste došli sa kanala mog gosta, pogledajte i ostale epizode, ima nekih sjajnih ljudi koji rade neke sjajne stvari u Srbiji. Hvala našim sponzorima, to su Beans Kafu, s koji razgovaram sa svojim gostima. Beans želi da vam neke super espresso kafe donese u vaš dom ili kancelariju, ukoliko želite da imate espresso aparat i da redovno dobijete espresso kafu za pripremanje sveže kafe. Pogledajte Beans ponudu u opisu ove epizode. Naš drugi sponsor je Skandinavijan Design Center, to je jedna kuća skandinavskih brendova koji vam pomažu da opremite svoju kancelariju bilo u svom domu ili u nekom poslovnom prostoru. Takođe ponuda Skandinavijan Design Center je u opisu ove epizode. Moj gost u ovoj epizodi je Aleksandar Marinković, autor popularne internet zajednice Dnevna doza vina, kreator sadržaja, kreator nekoliko kurseva i škola koji se bave obukom ljubitelja vina, kako da više znaju o vinu i o uživanju u ovom vidu hedonizma. Već dugo vremena ga pratim na društvenim mrežama i onome što radi. Odskoro je pokrenuo i svoj sopstveni salon vina koji se zove Vinoljubac. Prošao je kroz jako interesantne priče, konstantno prati vinsku scenu, a ja sam obećao neke hedonističke teme ovde, tako da verujem da ćete uživati u ovom podcastu, zato vas neću duže zadržavati. Uživajte u ovom razgovoru. Ćemo počnemo? Ajde. Počnemo ovako? A? Može. Da ne zakačimo neko, ono, da nas ljudi ne hitaju zbog zvuka. Smo ga dovoljno hladili, a? Perfektno. Perfektno. Kasnije će možda biti malo toplije, ali nema veze. Pa dobro. Ne moramo ni sve brže, da brže ćemo da pijemo. Ne moramo ni sve da popijemo. Šta ima novo lepo? Sa tim obično počinjem podcast. Pa iskreno, nešto najlepše trenutno kod mene je to što imam malo više vremena da se posvetim porodici, klincu. Pravim jedan specifičan zaokret u ovoj mojoj vinskoj karijeri i uživam u tome. A generalno svakodnevno ima nekih vinskih dešavanja, što u mojoj organizaciji, što u organizaciji nekih drugih ljudi, tako da lep jedan period, moram da priznam. Pa, dosta si pričao u drugim podcastima da je sa suprugom zapravo sve i krenulo da te ona ubacila u celu tu priču, ali zapravo ti si na neki način bio i u raznim nekim biznisima koji su bili vezani za vino direktno u vinskoj industriji. Kako je to sve počelo u principu? Možeš neki, znaš, ljudi
Ja sve zamišljam da me slušaju ljudi koji razmišljaju tako da krenu nešto svoje. Pa šta je recimo tebi bio neki prelomni moment, vrati nas u neko to vreme? Kada je vino u pitanju, definitivno mogu da kažem glavne zasluge ima supruga, jer igrom slučaja njen otac ima jednu od vodećih vinarija na ovim prostorima i onda sam uz nju ušao u taj svet. Ona me je prosto uvela, jer kad si u kontaktu sa nekim ko je toliko blizak vinu, vinogradarstvu, vinskoj priči, ne možeš a da ne probaš vino u nekom trenutku. Iako su za mene vina ranije bila ono što se služi na slavi u čaši pre nego što se proba žito. Ja sam tako doživljavao vino. I onda prvi dodiri sa vrhunskim vinima su mi bili onako fascinantni. Baš sam se iznenadio, nisam znao da vina mogu ni tako da mirišu, ni da imaju takav ukus, ni da ima toliko različitih mogućnosti u tom svetu. Tako da uz nju sam počeo da pravim prve korake, ali s obzirom da sam i ranije voleo puno da jedem i voleo hranu, nekako se to nadovezalo jedno na drugo i malo po malo sam stvarno zavoleo da istražujem vinski svet. Ne mogu da kažem da je to bilo strano za mene, jer voleo sam sve neke nove stvari da onako do detalja istražim. A vino me tu pobedilo, jer nema kraja istraživanju. To je specifična stvar. Jer uvek ima nešto novo da se proba, uvek neka nova sorta, neki novi stil vina, neka nova regija. I tu sam se onako baš pronašao. A te ne plaši to? Pa moram da priznam kako vreme prolazi, kako se nižu dani, nedelje, mjeseci, godine. Znaš, shvataš koliko ne znaš. Shvatam koliko ne znam i shvatam koliko u tom svetu treba biti umeren. Jer ne smemo zaboraviti da su vina, iako se nisu jaka alkoholna pića, nisu ni slaba, tu su negde između, ali poenta je da treba biti tu umeren i tražiti negde tu optimalnu dozu između hedonizma i ajde da kažemo, gubljenja u toj prelepoj stvari, jer često me ljudi pitaju da li može iste večere se pije više različitih vina. Za mene ne postoji drugi način. Ja volim, kad god ugostim nekoga ili dođu prijatelji i poznanici, nebitno je da probamo barem 2, 3, 4 različita vina za večer. I onda kažem, zbog toga mora da se vodi malo računa, osim toga sve je vrhunski. Ali da probate, a ne da popijete 4 različite boce. Da probam, mislim, da probam. Taj deo je malo problematičan. Zato ja volim recimo ono svaki alkohol koji dobijem od ovih što se piju na kratko, da ga otvorim odmah. I da bude u varijanti, da ne bude, nemoj da otvaraš za mene. To mi je kod ovih malih alkohola uvijek bio problem, ali sam uvijek bio u varijanti, ja volim da probam i meni je skroz ok da popijem jednu čašicu i da nastavim dalje. Pritom na moje težini se jedna čašica ne oseti, tako da i onda mi je uvek ta bila varijanta, uzmemo, probamo, uživamo ukusu, ali ne napijaš se. To je velika prednost jakih alkoholnih pića, što imate tu mogućnost da ih uživate duže vreme. Kada otvorite bocu, faktički ona ne bi trebala da se menja, barem ne drastično. I kod vina to može biti mali problem. Nekad mi se ljudi žale, pa šta da radim, otvorim bocu, popim čašu, dve, šta da radim dalje sa njom. I to može u nekim situacijama biti problem, ali zato je vino, možemo da kažemo, i lepo, jer jednu bocu uvek mogu dve osobe da podele. Tako da vuče na druženje, vuče na sedeljke. I ono što ja sam recimo volio, ja sam ranije znao da dovučem po nekoliko boca, ako mi se neko vino baš dopadne, imam nekoliko boca toga, jer ako dođe veće društvo, ako dođe četvoro, šestoro, onda ti treba, ako hoćeš jedno vino da piješ celo veče, onda ti treba nekoliko boca istog, a to je retkost da imaš u kući nekoliko boca istog vina. Moram da priznam da je to tačno. Pogotovo, da kažemo, živimo moderno u stanovima, ja sam sad tu u Beogradu, nemaš ti toliko prostora da skladišiš veću količinu istog vina. Čak i ako imaš vinski frižider, ja gledam da to prošaram, da ima svega i svačega. I onda tu je onako, zna da bude mala borba kad ja ponekad malo i forsiram kod prijatelja da otvorim 2, 3, 4 boce za isto veče, ali polako se navikavamo i oni i ja. Ja smanjujem malo broj boca, a oni se otvaraju ka tome da probaju više različitih vina tokom večeri, pa se tu negde nađemo. A kako to kombinovati, recimo, kad imaš nekoliko različitih? Pa uglavnom, ja volim, kao što smo mi danas počeli, da li je to dan ili veče ili večera ili ručak, da otvorim penušavim vinom. Nije to uvek slučaj, ali uglavnom se trudimo da krenemo sa nečim što je malo aperitivnije, u smislu malo lakše, laganije. Ovde imamo i mehuriće, što dodatno doprinosi jednom onako efektu da nas otvori i dobro pripremi za sve što sledi. Da li je to kao danas
više čašica dobrog razgovora ili više različitih zalogaja i penušavci su zgodni, mogu da se kombinuju uz svašta. Kasnije se ide naravno ka belim vinima koje su malo lakša, laganija, mlađa, kao možda eventualno nekom belom vinu koje je odležalo u drvetu, možda malo starije. Rozé tu može da dođe kao neka vrsta intermeca i kasnije prelazimo na crvena vina koje su onako svet za sebe, isto imaju lagana, srednja, punija, mlađa, starija. Iz ove regije, iz one regije, ova sorta, ona sorta, tako da to je neko normalno veče od penušavih preko belih sa rozejima ka crvenim. Ja se tu negde zaustavljam, a naravno postoji finale, a finale može biti neko slatko vino iz kasne berbe ili ledene berbe, može biti neko fortifidovano vino, pojačano, što se često služi u restoranima kao digestiv, neki port ili madeira ili sherry i tako dalje. Tako da, zato sam malo pre rekao da se nadovežem, treba biti oprezan i voditi računa, naravno. To je dosta skupo već. Malo prije prošlo kroz glavu kad si ti spominjao, vino može biti skup sport, pogotovo u situacijama ako postanete kolekcionar. Ja volim da skupljam boce sa različitih krajeva sveta, sa različitih putovanja, neka i dobijem na poklon, ali šta znači biti kolekcionar? Znači ono što si ti malo pre rekao, ako ti se neko vino stvarno dopadne da kupiš 3, 6 ili 12 boca i da ih pratiš kroz vreme, znači jednu otvoriš za 3 godine, jednu za 5, jednu za 7, jednu za 10 i prosto pratiš evoluciju. Ja trenutno nemam te uslove ni iz različitih razloga da ne komentarišemo sada, ali poenta je upravo u tome. Znači biti kolekcionar, biti toliko zagrižen se razlikuje od toga biti ljubitelj vina i uživati u njemu svakoga dana. Da, ali kod vinskog kolekcionarstva je tu meni jako zabavan taj trenutak da je važna komponenta tog čekanja. U većini ostalog nekog kolekcionarstva, aj sad verovatno će neko, da, neko bi mogao da pronađe nešto gde nisam u pravu, ali u većini ostalog kolekcionarstva ti na neki način imaš svakodnevni pristup tome. Ovdje imaš pristup boci koja je, ima nešto u sebi i ti sada imaš i taj trenutak kao čekanja. Kada ćeš je otvoriti, koja je to prilika, da li je to prava prilika, da li si dobro odlučio i na kraju o tome si isto pričao. Jest, u drugim podcastima može se desiti da je potpuno ono, ima ta doza mistike, jer šta je s jedne strane mana, s druge strane velika vrlina vina, što je vino živo i od momenta kada uđe u bocu, kada se flašira, vino se menja. Evoluira i u zavisnosti od toga koja je sorta, koji je stil vina, kako je proizvedeno, svako od tih vina u nekom momentu doživljava svoj vrhunac, ili što bi rekli Englezi peak, i taj vrhunac može da traje nekoliko meseci ili nekoliko godina, zavisi od, opet kažem, mnogo faktora, ali uglavnom svi bi voleli da probaju vino na tom vrhuncu, je li tako? Kada je u punoj snazi, kada je najzrelije. Zašto se to dešava? Sam proces flaširanja je vrlo stresan. U 99% slučajeva vinari i stabilizuju i filtriraju vino da bi moglo da ima dug životni vek na polici, kako se to kaže, shelf life. I proces flaširanja vino razbija na mikronivou i zato je potrebno neko vreme da vino odleži u boci, da miruje, da bi se ponovo, jel tako, ajde da kažemo figurativno rečeno, smirilo, stabilizovalo i došlo u ono što je bilo pre samog flaširanja. Aha, čak i kad... Da. Aha. Flaširanje je vrlo, vrlo stresan proces. Zato je bitno i većina vinara će to potencirati. Kažu, mi nakon flaširanja odležavamo naše vino barem 3, barem 6, barem 12 meseci. Aha. Ima toga, da. I po svaku cenu, čak i sada, iako je vino biznis, oni stopiraju prodaju nekoliko meseci da bi vino prosto se stabilizovalo u boci, jer ako ga probate neposredno nakon flaširanja, to nije isto vino koje ste probali pre flaširanja. Imao sam priliku više puta to da zaista probam. Deluje malo razvodnjenije, prosto razbijeno je. Vino je potrebno vreme da se na tom mikromolekularnom nivou, nivou vrati u postojeće stanje. To je veze samo odnos sa kiseonikom ili cijela ta manipulacija to sve proizvede? Ovdje smo pričali o uticaju flaširanja, a kasnije je kiseonik zaslužan za to što se vino menja. I na tom nekom, da kažem, mikro nivou kiseonik je u neku ruku prijatelj, jer on utiče na tu evoluciju vina. Vino menja i svoju boju u flaši, menja i mirise, menja i ukuse, prosto se razvija i sazreva. I sad, naravno, to je donekli subjektivno kakva ko voli vina da pije, ali prosto za te neke
super, super jake brendove koji su poznati kao kolekcionarska vina, često znam da kažem da se neka vina vjerojatno nikada i ne otvore. Nego su prosto skroz je to predmet trgovine, kolekcionarstva i prelaze iz podruma u podrum, u savršenim uslovima su čuvana, a pitanje je da će se ikada otvoriti. I pitanje je da li još uvijek valjaju. I da li još uvijek valjaju. To je ključna stvar. Jer siguran sam rizik da, može da je njihov taj peak window, odnosno period vrhunca na kom su zaista u punoj snazi uglavnom prošao. Jer većina vina, po mom mišljenju, u zavisnosti od procesa proizvodnje, ne može da održi taj vrhunac nakon 30 godina. Mm-hmm. Pričamo o većini vina. Postoje naravno slatka vina ili fortifidovana vina koje mogu da se piju nakon 100, 150, 200 godina. Ali su ona drugačija jer njih čuva alkohol. Kad kažem fortifidovana, to su vina koje nastaju tako što se u procesu proizvodnje dodaje alkohol u jednom trenutku. Jak alkohol, destilat. Mm-hmm. I onda procent alkohola je znatno viši, ima i više šećera i to može da kažem, sačuva vino na decenije, možda čak nekad i par stotina godina. I tu je negde ta igranka koju si ti rekao. Kada otvoriti bocu, da li je čuvati, da li je prošao vrhunac ili nije na tom nekom višem kolekcionarskom nivou. Ovako što se tiče svakodnevno uživanja u vinima, često spominjem ljudima da ne treba da preterano dugo čuvaju vina, pogotovo ne u stanovima ili kućama ako nemaju neki podrum i tako dalje, jer visoka temperatura i niska vlažnost utiču na to da se čep brzo isuši, da onda veća količina kiseonika za kratko vreme prodre u bocu i dešava se ubrzana oksidacija, ubrzano starenje vina. I tako se dosta gubi na kvalitetu. Jedan prost primjer bi bio ako kupimo dve boce istog vina iz iste berbe, istog dana flaširane. Jednu stavimo u podrum na idealne uslove, a drugu u stan. Ako otvorimo za 2-3 godine, to će biti totalno dva različita vina. Neće imati dodirnih tačaka. Šta su idealne uslove? Rekao bih da je ključna stvar taj balans temperature i vlažnosti. Mm-hmm. Temperatura treba da bude između recimo 8 i 12 stepeni, do 14-15 je ok. Mm-hmm. I vlažnost. Vlažnost između 60 i 70%. Većina nas danas ima prečišćivače vazduha u stanovima, pa možemo da vidimo i kolika je vlaga. Mm-hmm. Vlaga u normalnim prostorijama je 45 da. Do 50 otprilike, i ako tu dugo čuvamo bocu vina, kao što mnogi vole da poklon od kuma, prijatelja, rođaka stave na policu uspravno, je li tako? I onda se dešava da se čep brzo isuši i brzo kiseonik prodre u bocu i onda to vino ubrzano stari. Sad, ako ga čuvate par godina, često se desi ljudi otvore u nekoj posebnoj prilici i razočaraju se, jer vino propadne, izgubi kvalitet. A one položene police, kao ove gde je koliko toliko... To će malo da pomogne, jer će čep biti navlažen sa unutrašnje strane i to će sprečiti brzinu oksidacije. Ali opet kažem, s druge strane, ako se isuši brzo, ako je temperatura prostorije viša, kao što jeste kod nas u svakodnevnom, tu važi ona stara neka priča, vina se čuvaju na sobnoj temperaturi. Da. A priča potiče iz perioda kad je sobna temperatura bila 15-16 stepeni. A danas je sobna temperatura većini 25. Da, koliko ga namestiš? Tako da, sobna temperatura je samo jedan nasleđeni, da kažem, nasleđena sintagma vezana za čuvanje vina iz prošlosti. Tako da danas, ja, na primjer, u praktičnim uslovima sad imam frižider i testirao sam da li održava vlažnost, održava i vlažnost i temperaturu, a to je jedan od onih najjeftinijih vinskih frižidera za 40-ak boca i košta je oko 40.000 dinara. To je preporuka za nekog, eto, ko može da izdvoji novac, da investira u to, da u njemu čuva vina. S druge strane, dok njega nisam imao, snalazio sam se. Često sam vina čuvao u sobi koja je najhladnija, to je najčešće spavaća soba, tu je temperatura niža i stavim negde blizu poda. Tu sam primetio da je najniža temperatura i tu sam čuvao po nekoliko meseci vina. Sada u situaciji kako sam ja malo evoluirao u ovom vinskom svetu, a tako i moja kolekcija vina, trudim se da ih čuvam kući na selu u podrumu gde je prirodna vlaga jer je ukopano i tu mogu da stoje vina, eto kažemo, godinama bez nekih većih problema. Mislim, sam više kao savet nekome ko nas gleda, ko nas sluša u kućnim, u ovim urbano kućnim uslovima. Na duže staze, tamo gde je najmračnije, najhladnije, spavaća soba negde nisko, a ako čuvamo par nedelja, bez problema u frižider.
Pa da, ali pretpostavljam da je većina konzumenata nisu neki ultra kolekcionari, tako da koji je neki period optimalan od dobijanja vina do otvaranja vina? To je odlično pitanje. Prvo bih pogledao koje vino. Ako su bela i roze vina, koja se generalno trebaju popiti mlađa, pa 3 do 6 mjeseci, ajde kažemo do godinu, to treba već polako i popiti. I obratite pažnju, kod belih i roze vina, bitna je godina berbe, bitna je kod svih, ali kod njih posebno, jer su to uglavnom vina koje se piju dosta sveža. Ono, u prvi godinu, dve imaju tu svežinu, lepu voćnost, te cvetno-voćne mirise, koji se kasnije polako gube, znači kad vino krene da pada. Zato kažem, negde do godinu dana, godinu i pod momenta, ali tako, berbe, treba popiti roze, svežija vina, bela i roze. Dok kod crvenih tu možemo da budemo malo, ajde da kažemo, da postanemo kolekcionari pa da ih držimo godinu, dve, tri. Ali kažem, samo treba voditi računa da i uslovima kućnim staviti negde daleko od izvora toplote, svetlosti i tako dalje. To je važno. Da, sad recimo kad si počeo priču, pričao si o tim nekim vinima koje smo... kojih se sećamo sa Slava i ostalog, obojica smo iz vinskih krajeva, pa koliko toliko taj deo je brzo prošao, koje su sada vina koje je apsolutno sve jedno, koliko god ih čuvaš, a ova kvalitetnija, ok, treba uživati u njima, koliko je to tržište danas postalo raznovrsno? Misliš da neka svakodnevna vina koja se piju na Slavama? Pa primijetio sam, posećujući rođake ili prijatelje, da se i dalje držimo neke tradicionale. I dalje je to, onda je možda banatski rizling iz tvojih krajeva i ta neka kombinacija. I primijetio sam da ljudi, ne bih rekao starije, ali recimo generacija pre moje, i dalje se drži tih standardnih dobrih kombinacija belo vino, kisela voda. I ne beže od toga, uživaju u tome, čak i kad ja nekad na mojoj slavi u selu insistiram da probaju neko ozbiljnije, probaju ga i kažu, svaka čast, kako lepo miriše, baš je, ali je malo jače. Oni su prosto navikli da vino razlaže vodom, da dobiju te mehuriće, jel tako, da gaziranosti, to im je super, zato što se dobro uparuje uz ono što je na trpezi. Logično. I nema tu puno odstupanja. Mislim da konkretno kod nas... Nema puno ni grešaka. Ne može pogrešiti. Kod nas fali taj cenovni segment, ja bi možda rekao između 5 i 8 eura, gde bismo imali više tih svakodnevnih vina koja mogu da se otvore uz ručak večeru i da budu slavsko vino, u smislu da se popije toga 2-3 paketa za slavu. Tu malo zaostajemo, moram priznati. Tako da vidim da se i dalje ljudi drže te tradicionale. Ili imamo naravno neki drugi segment kada se ode u ovu priču vrhunskih vina, to uglavnom izdvajamo sad desetak i više eura. Manje se popije, to je činjenica, ali isporije se piju. I zbog njihovog procenta alkohola, prosto kompleksnosti, težine i tako dalje, nije lako popiti ih u litraži kao, da kažemo, ova tradicionalnija vina. Pod znacima navoda špriceraška. I ja sam uhvatio sebe da, ono, kad je zima obično i kada su neki, ono, problemi sa grlom i ostalo, za kuvano vino, recimo, obavezno kupujem te neke old school, ono, medveđa krv, tako ili je, ždrepčeva krv i tako. To je preporuka. Ono, te neke, što ti kažeš, mislim da neki indikator ako vino postoji na litru, ono, baš tako, u flašama. Tako. Sama zapremina boce može dosta da kaže, jer uglavnom vina koja se flaširaju u litarsku ambalažu i zatvorena su krunskim čepom, tu uglavnom su vina, možemo reći, skromnijeg kvaliteta i ideja je da se popiju što pre, u smislu da ne stoje godinama, je li tako? I to su upravo vina koja imaju najveću izlaznost na policama. Već par godina po vinskim krugovima važi, kreće se informacija koje je najprodavanije srpsko vino uopšte. Možda imaš ideju. Istorijski rizling, banatski rizling sigurno, ali... U današnje vreme? A u današnje vreme... Zanimljivo je. Više ovamo ide ka centralnoj Srbiji. Rubinov Rosé. Kažu da je to boca... ona litarska, mislim da je crna etiketa, kaže da je to najprodavanije vino, da se najveća količina tog vina proda u okviru jedne kalendarske godine u prethodnih nekoliko godina. Što je vrlo interesantno, jer to vino se koristi upravo u
kafanama, ispod šatre, na velikim proslavama i najčešće se kombinuje sa kiselom. Ubijena količina, da, da. Ogromna količina tog vina izlazi. To sam čuo recimo da tipa, mada to i dan danas ne verujem, prevelika mi je cifra, De Capri, ono, 80% prodaje svog sladoleda svih, ono, tokom sezone. To je zanimljivo. Da, veoma slično. A kad pogledaš realno, kad pogledaš tvoju paralelu sa Rozeom, zapravo je veoma slično. Ovaj, da, da što je ono kao sladoled koji možeš svaki put da pojedeš i ima boljih, ali za svaki dan, znaš... Bolje ljudi da igraju na sigurno. Da, to je, ja mislim, normalna ljudska osobina. E, i negde kroz moje edukacije ja volim da ljude bodrim da probaju nešto novo, da istražuju, ali isto, u isto vreme im kažem, ok, ako vam se nešto posebno sviđa, ako nešto posebno volite, uvek mu se vratite, nije nikakav problem, ali dajte šansu sebi da otkrijete neke nove mirise i ukuse i mislim da je tu jedan od prvih stepenika ljude ohrabriti da isprobavaju različite stvari, različite sorte i čak i boje, jer ono što se... Što je definitivno činjenica da kada kreneš u taj svet vina i da istražuješ, vrtiš krugove. Najčešće ljudi krenu od belih vina, pa onda pređu na bela barikirana vina, znači vina koja imaju onako mali dodir tog slatkog začina, vanile koji dolazi od drveta, pa onda negde se tu međuvremeno zakače rozeji, pa se malo pređe na crvena i tako se vrte ti krugovi kako godine prolaze. Ja sam već obrnuo nekoliko krugova i sad sam opet se vratio na bela vina. Volim najviše da pijem sveža bela vina koja imaju lepe kiseline, raskošne kiseline, iako sam probao sve žive stilove više puta. Naprimer, jedna od stvari koja se često dešava je da na početku crvena vina ljudima deluju da su sva ista. Dosta liče jedna na druga i onda kažu pa ne pravim nikakve razlike. To je isto bio slučaj sa mnom. I onda ih nekako nisam ni pio. Međutim, kasnije kako evoluiraš i kako probaš različite sorte, to je veoma važno, iz različitih regija ti primetiš koliko su to zapravo velike razlike. Jer nisu sve sorte iste, svaka ima drugačije, da kažemo, karakteristike i već na osnovu boje možeš da primetiš razlike. Ali to, kažem, potrebno je neko vreme i da se malo opustiš i da uplivaš u taj svet. A gomila oblast je takva, ono, znaš, ti kad dođeš sa strane i kad ne poznaješ tu oblast, tebi je sve jedno. Znaš, nekome ko ne poznaje satove, sat služi za merenje vremena. Koliko ima, ono, varijacija i sitnih trelaca. Jedna simpatična, mala digresija. Ja sam, do skoro sam nosio neki smart sat, samo sam stavio metalnu narukvicu. I onda moj kum kaže... Znaš, ti si ipak u svetu vina i tako dalje, ne moraš da izdvajaš ne znam koji novac, ali kupi neki pristojan sat, entry level, koji će da bude ovaj pravi sat, znači ne znam, siš smart sat. I onda mi pošalje par videa na tu temu. I ja pogledam tih par videa i onda u svim narednim danima se naravno po algoritmu društvenih mreža koje su sada takve, idemo filovati, izlaze satovi i raznorazni stručnjaci iz raznih segmenta i onda ja za nedelju dana uhvatim sebe kako ja hoću da kupim 3 sata. I onda kažem čekaj, polako, samo polako, ajde za početak jedan pa ćeš nastaviti kasnije. Prosto živim u takvom vremenu, brzina informacija je neverovatna i za kratko vreme možete lako da se, po znacima navoda, zarazite nekom novom temom. I s jedne strane to prednost, a s druge strane može biti mana, tako da treba voditi račun. Pa da, ja verujem da je u vino gomila ljudi ulazi sa tim, ono kao, žele bi da znam baš koje vino da otvorim, ako ću da te zovem večeras da, šta je znam, jedemo neko meze celo veče i da ćaskamo, hoću da znam koje vino treba da otvorim, šta je znam, ako smo spremali neko meso ili koje vino je dobro otvoriti ako smo naručili picu. Znaš, to su verovatno 3 različite vina i verovatno neko krene sa tom idejom, znaš, i onda se navuče žestoko i onda uđe u to da razmatra vino od 20 godina iz Argentine koje je ono donešene 3 boce u Srbiju. Recimo, znači. Recimo, vino je mnogo zanimljivo jer ima različite načine da te uvuče ovaj, u ceo taj svet. Gde je vino, tu i hrana. I onda uvek ima ta priča, jesi probao ovo vino uz ovu hranu. To može da bude jedan aspekt. Drugi aspekt može da bude ta vrsta, po znacima navoda, turizma. Može biti konkretno lokalni turizam gde su ljudi, primećujem, sve više počeli da posećuju vinarije. Vinarije dobijaju pažnju i sve više vinarija sad ima neki zanimljiv program, nudi neku degustaciju, nudi neko uparivanje hrane i vina i ljudi su počeli da obilaze, vinogradi su em fotogenični, em lepi i onda tu
malo Instagram, malo uživanje i eto, tebe već par vinarija si posjetio, počeo si već da razlikuješ neka vina, neke sorte, znaš šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa, preporučuješ prijateljima, partnerima i tako dalje. S druge strane, imate mogućnost da istražujete, ajde da kažemo, ako imate dovoljno vremena i financija, možete da putujete po vinskim regijama po svetu, prvo u regionu. Često ljudi idu na letovanja sad, prvo vidim u Hrvatsku. Srbiji, bre, imamo dovoljno ono, znači, ja uvek navijam za Srbiju. Rekao, ja navijam. Ovaj, tačno, ne samo vinarije i destilerije i svi ostali. Znači, cijel taj segment se ubrzo razvija. Ja obožavam kad gledam, meni to i dalje ono san ovaj, škotski regioni viskija, ali meni ono kao srpski regioni ono sa vinom i sa alkoholom i sa restoranima, možda napraviš tur u vrhunsku. To je, kažem, vino sa svih strana može da te uvuče i na kraju ono što ja volim da kažem, kako je bila korona i ona zatvaranja i sve, kako da proputujemo svet za manje od, lupiću, 200 eura. Pa sam se ja šalio, pravio sam neke takve objave. Pa kupiš, recimo, Sauvignon sa Novog Zelanda, što je vrlo specifično, pa kupiš, recimo, iz Južne Afrike neko belo vino, neki Chenin Blanc, pa lupom uzmeš neka jeftinija francuska, italijanska vina, pa nešto iz Kalifornije, napraviš za 200 evrića, ti proputuješ ceo svijet kroz čašu, ja sam se naravno šalio, ali to može da bude zanimljivo za neko druženje, za okupljanje, jer zaista treba isprobavati vina, prvo, ja kažem, krenuti lokalno, osjetiti šta to može Srbija da ponudi, jer imamo stvarno, mi smo vinogradarska i vinska zemlja, a onda početi da istražuješ region, pa svet i nema kraja prosto. Ne. Može da bude skup hobi, ali s druge strane nije to ništa preskupo, boce vina uglavnom, moja preporuka je krećite se u domenu između 10 i 25 do 30 eura za bocu. I tu ćete najviše moći da istražujete, dobit ćete najviše kvaliteta za uloženi novac. Sve preko toga je, možemo reći, ozbiljnija priča u smislu i tradicije i potražnje, ili je to vino uveženo s nekog kraja sveta pa mora da se plate raznorazne takse i zato plaćate tu neku priču koja nije direktno povezana sa vinom. Ali to je nekde 10 do 15, 20, 25 eura, tu ima more zanimljivih stvari koje treba probati. A ispod toga? Zavisi odakle. Pa šta misliš o domaćim nekim jeftinijim vinima? Jer ima pa smisla mogu da ti kažem, ili nema smisla? Ili to ima, i tekako ima smisla. Ne, i tekako ima smisla i ne treba ni taj segment preskočiti. Teško je vratiti se, ako odmah idemo u segment 10 plus eura, kad se vratite posle na vino od recimo 3, 4, 5 eura, primetite razliku, svašta vam nešto smeta, ali mislim da i ta vina moraju da postoje. Da, ta to, vina moraju, 5 do 8, rekao se da ih ima manje. Manje ih ima, principu, tu nam fali. Dobri smo, segment 3 do 5 3, 4 do 5, 6 je nekako solidno pokriven. Imamo i vina iz uvoza u tom segmentu koja uzimaju dobar deo tržišta, ali tu nam fali taj, ja bih rekao, srednji srednji nivo koji je izuzetno bitan da to može da bude svakodnevno vino, a da bude vrlo pristojno. Zašto nam to fali u Srbiji? Mislim da je prvi razlog, rekao sam malo pre da smo vinska i vinogradarska zemlja, ali fali nam vinogradi. Jer smo u periodu nakon Drugog svjetskog rata mnogo površina pod vinogradima izgubili. Ili su iskrčene, ili su zapuštene. Tako da danas trebali bi da imamo, po mojoj proceni, bar jedno 5 puta više vinograda nego što imamo, da bismo dobili taj segment. Jer za taj segment je potrebna sirovina veća, potrebno je više grožđa i to nam fali. Zato u tom nekom segmentu danas više dominiraju vina iz uvoza sa drugih krajeva sveta, jer su to zapravo vina koja su tamo negde 2-3 eura, pa kad dođu ovde ona budu 5 do 10. Transport, takse, ovo ono. I to nije ni malo loše, treba isprobavati ta vina, ali bih ja volio da Srbija ima taj segment i da se mi time ponosimo i mislim da taj segment ima najveće šanse da se, da prosto vrati vino na trpeze širokim narodnim masama. Pa da, ti si sad rekao baš da za to je potrebno veći prostor, a tu očigledno igraju ove veće vinarije, ovaj poluindustrijske, što bi se reklo da nisu zanatske. Da, mi, ovaj, mi nemamo problem sa prostorom. Mislim, imamo dovoljno površina, ne znam, to je zanimljiv podatak, svi vinogradi na svetu, kad bi se stavili na jednu površinu, ta površina je manja od površine Srbije. Da, to sam negde video. Možda čak i kod tebe. E, to je fascinantno. Znači, mi imamo, ono što je kod Srbije malo problematično, jesu rascepkane parcele, pa ne možemo da imamo u komadu 300, 400, 500 hektara i zato se ti veliki... Optimizuju troško. Tu nam malo fali, ali mislim da će to vremenom da se rešava. Ključna stvar je sadnja novih vinograda, to nas čeka, mislim da prosto vinograd kad se zasadi, treba mu nekoliko godina da da puni rod.
to je priča za narednih par decenija. Mi u tom smeru treba da se širimo da bi dobili taj cenovni rang koji je priuštiv. Znači da može čovjek da kupi bocu vina da ne razmišlja. Kao što danas odemo pa ubacimo 2-3 limenke piva, ne razmišljamo prosto puno o tome, tako bi trebalo da se isto desi sa vinom. Znači da čovjek kad ode u kupovinu, da normalna stvar bude u korpi 2-3 boce vina koje će on piti u narednih par dana. Da mu nije neki specijalni događaj da sad mora da ga planira i organizuje. Većina ljudi kad priča o vinima i kada planira da ih kupi, to sprema za neki događaj. Ili je to recimo slava, pa je ove godine neko odlučio, ajde da vidim malo da se pozabavim vinom. Pogotovo kada sad mlađa generacija preuzima slavu, pa vidi, idu drugari po vinarijama, spominju se vina, ono fazonu, a glupo mi da služim ovo, ajde provamo nešto novo. U tom segmentu počinje da se priča šta da kupim, šta preporučuješ, koje vino je dobro, do tog cenovnog iznosa. I kažem, tu imamo puno prostora za napredak. Puno prostora za napredak. Što sam još da ti pitam, koliko je u principu ta neka priča oko kreiranja sadržaja dovela tebe do onoga gde si danas? Ti si, kako krenulo uopšte taj deo priče? I pogodio si koji bio u centar. Tvoj prvi post? pogodio si u centar jer sam ulazak u svet vina, spomenuo sam suprugu i povezanost sa vinarijom, sa vinogradima, prosto dostupnost vina, pa onda prvi vinski sajam, drugi vinski sajam, jedan salon, drugi salon, i brzo se ti, brzo uđeš u tu priču, počne da te interesuje. Onda kreneš da istražuješ i sad na tom putu istraživanja ima naravno stepenica, ima mnogo pitanja, mnogo sumnji. I kad god sam ja ranije bio u nekoj ekipi koja zna puno o vinima, ili su to enolozi, znači ljudi koji proizvode vina, znaju nauku sa te strane, ili su to somelijeri koji prosto znaju priče vezane za degustaciju, poreklo i tako dalje, nekako se uvek osjetiš, sumnjaš u sebe da ti daš neki svoj sud, da ti izneseš neko mišljenje. I onda se nekako puniš informacijama u backstage-u i kad dođeš na teren da odigraš utakmicu, ti si opet, plašiš se. Tako da jedna velika prekretnica za mene je bila profesionalna obuka za somelijera. To smo odradili 2016. opet kažem na nagovor supruge, jer sam ja tad bio u ogromnom poslu i uvijek sam nema šanse da izdvojim vreme za to, jer traje 6 nedelja, 4-5 dana su predavanja, ima ozbiljan ispit na kraju i tako dalje. Ali me ona natera i zajednički smo to izgurali, položili iz prve i to je bila, rekao bih, jedna prekretica. Kako bi sebe ocenio pre tog kursa? Mnogo znanja, mnogo informacija. Dobro. Ali nesigurnost, zato što nisu bile sistematizovane. Znaš puno stvari, ali ne znaš kad šta treba da kažeš, kad koju treba da iskoristiš, da li je to što si osetio stvarno to ili je to nešto drugo. I to mi je dosta pomoglo, uz naravno konstantnu edukaciju, dosta treninga, dosta ispijenja vina, isprobavanja, ali to uvek ponovim. Puno degustacije može samo da te odvede ako želiš da učiš o vinima i da stvarno stekneš neku dobru osnovu, ako puno degustiraš vina, a nemaš teorijsku neku bazu, nikad nećeš biti 100% siguran. Tu je mene ta profesionalna obuka Sersina ovde u Beogradu dosta onako ohrabrila, dala mi jedan jak čvrst temelj i posložila slagalicu u pravom vreme. I onda se desilo već tada, sam se osjetio onako, vidim ja da sad sve ono što sam znao iz priče vinske povezanosti sa jednom vinarijom, sa tim vinskom, i sad ta druga priča o profesionalne obuke, to se nekako sklopilo ozbiljno i osetio sam dosta samopouzdanja i negde se namesti situacija da, to je bilo 2016. u ovo vreme, jun mesec, 2017. se namesti mnogo putovanja, mnogo vinskih događaja širom sveta, jer je moj zadatak bio da prezentujem vina, da ih prodajem, faktički bio sam neki menadžer izvoza recimo. Pa je bilo tu i Japana, i Singapura, i Hong Konga, i Šangaja, i u Kaliforniji neko studijsko putovanje, mogućnost da se isproba veliki broj vina, ali sada sa već jednim dobrim znanjem. I onda se to sve lepi. Ti počneš da hvataš neke vinsku terminologiju ili spominjanje nekih stilova tako što ih probaš, konačno. Pa probaš i neko starije vino, što nisi imao priliku ovde, recimo staro 30, 40, 50 godina i tako dalje. I onda se to lepilo i ti vidiš onda da se osjećaš se mnogo konfornije u tom svetu, jer vidiš da zaista poznaješ materiju.
I sad se tu negde nadovezuje priča sa prijateljima, druženja i tako dalje, pitaju te šta ti radiš, ja krenem da pričam, oni kažu aha, pa pitaju neku stvar vezanu za vino i onda to objasnim i oni kažu kao, nakon nekoliko druženja počnu da krenu i te priča, što ti ne bi nešto na tu temu radio, vidiš kako lepo objašnjavaš. Sad ne znam da li to ima veze što mi, mama mi je bila i dalje učiteljica, profesorka, tu su mi nekako nadenuli titulu da ja lepo to prezentujem, lepo prenosim znanje o vinima. A voleo sam društvene mreže, volim ih i dan danas, volim da kreiram sadržaj i negde se tu već početkom 17. godine počela se krčka ta ideja, daj nešto da pokrenemo. Bila je jedna globalna čuvena stranica koju danas radi, to je Wine Folly, to su Ameri neki, koji to rade na fenomenalan način, ali onda mi ideja bila neću njih da kopiram, hoću nešto drugačije za ovo tržište. I to je tako krčkala se ideja, ono što me najviše mučilo je ime. Umesto da krenem samo da radim pa ime mogu da menjam, ne, ja sam razmišljao mora da bude dobro ime i tako dalje. To se mesecima je to trajalo dok nismo otišli na jedan put, supruga i ja, baš kod prijatelja, i to je prvo putovanje bilo u Ameriku te godine, u Kaliforniju, i jedna simpatična priča, vozimo se od aerodroma ka njihovoj kući i moja supruga se žali, kaže imamo u stanu jedno 40-50 boca vina. Gde god se okrenem, boca vina. Ne znam šta da radim od njih. I kaže domaćin naš Saša, koji je isto našeg porekla, kaže, ja pa da, ja imam malu vinsku kolekciju kod kuće, znam, isto i moja žena se žali. I reč po reč, ja ga pitam, dobro, koliko ti boca imaš? Kaže on, pa, 1600-1700. 1600-1700 boca on ima u svojoj kući. Mene tu malo bilo onako sramota, ali šta je poenta, on je sa mnom podelio 10-15 boca iz različitih regija, različitih godina, i kad je video moju pasiju ka vinima, on mi je rekao, ti bi definitivno nešto treba da pokreneš. Da tu pasiju preneseš i na druge ljude. A, neverovatan je tip. Neverovatan tip, hedonista, mnogo blag, nežan, fin čovek, ali ume da ti prenese tu neku pozitivnu energiju. Ja kažem onda, čoveče, ako Sale to kaže, onda ima to smisla. I već negde u oktobru, znači par meseci kasnije, otvara se konačno ta stranica koja, po kojoj sam danas poznat, ali opet je bilo problem ime. I onda opet moja kaća kaže, daj bre čoveče, stavi prvo što ti padne, pa stavi dnevna doza vina i kreni samo. I prvi post, tvoje pitanje, bilo je set od 9 nekih fotografija vinskih koje smo skinuli sa interneta i samo smo postavili tih 9 fotki da ima nešto na profilu. To su bile razne lepe fotografije roze vina, različitih boca, cveće, dekoracije, neki tako dalje, neki quote-ovi, ja mislim, citati vinski, i kad smo krenuli da radimo, počeli smo, čini mi se, na temu baš odležavanja vina, kako se vina čuvaju, i onda sam ja tada izbacim neku fotografiju i onda ogroman dole opis gde sam ja to objašnjavao. I veoma brzo su počeli ljudi da dolaze na stranicu, da lajkuju, da komentarišu nešto, ovo je super. Ja uvek sam voleo to, ja sam nekako uvek tražio tu potvrdu. Aha. Jer sam to radio anonimno u početku. Da li želite drugi deo? I on, da, želimo obavezno i tako dalje. Onda je u tom smeru te to kretalo. Ali dobro je podigniti interakciju. I pitanje ti pokrene interakciju da oni moraju da kažu da nešto da ostave. Da im se to sviđa. Da... Jer ja sam uvek tražio taj feedback, tu neku potvrdu. Stranica je bila anonimna, što je vrlo simpatična tema. Prve 2,5 godine. Pa većina tih dnevnih doza XY su anonimne. Meni je taj problem u glavi bio ogroman, dnevna doza vina, ljudi će misliti da je to nešto neozbiljno, s obzirom da su uglavnom dnevne doze nečih stvari bile onako neki sadržaj za razonodu, zabavu, pa šalu i pošalicu. A ja sam želeo ozbiljnu stvar. Ne, ali ja mislim da je ključna reč razonoda. I tebi ako si onako... ajde da to kažemo, ovlaš zainteresovan za nešto, možeš da se pridružiš bilo kojoj dnevnoj dozi i da ti to bude ono u paketu. Tako da slažem se sa razonodom, ali meni dnevna doza iz onako brand ugla, kad se kaže dnevna doza nečega, jako mi je bliska reč razbi briga kao ključna reč, a ne mora da bude uvek šala i sprdnja i bilo šta. Jest. Ne mora meni... da bude... Imao sam tu uvek negde taj tag da sadržaj bude veoma, veoma ozbiljan u početku, da ne bi ljudi mislili da je neka zafrkancija. I 2,5 godine totalne anonimnosti, nekog straha, možda šta će reći vinski svet, šta će reći ljudi iz struke, znaš kao. I tu sam se dosta onako libio, i kad smo stigli do 10.000 pratilaca,
deleći taj zanimljiv sadržaj, to se onako šerovalo, čuvalo i tako dalje. Ja odlučim, rekao sam, svi su me pitali, pa ajde, kad ćeš da se pojaviš, vreme. Pogotovo dosta sam imao, ajde kažemo, poznanika iz tog sveta društvenih mreža koji kažu, fali ta autentičnost, sve je super, sadržaj je lep, zanimljiv, koristan, ali kad se ti pojaviš, bit će sve mnogo bolje. A ja sam naravno imao milion jedan strah. Mm-hmm. Javni nastup, pa onda šta će reći ljudi iz vinskog sveta, to je bilo vjerojatno jedna od najvećih prepreka i na kraju krajeva da li ja to umem da ispričam, da li ću ja to moći kroz video kao što sam kroz tekst i tako dalje. Mnogo sumnji, zaista mnogo sumnji. Koliko si odlagao? Puno. Onda sam na kraju rekao kad bude 10.000, misleći da će to da potraje godinama, međutim to je došlo relativno brzo i onda sam na kraju morao da snimim taj prvi video koji je onako vrlo simpatičan i dan danas ga ima na profilu, ali opet nije bio on prvi, nego sam prvo stavio fotografiju svoju, kako držim neku bocu, a onda kad swipeuješ, tu je bio taj video gde se ja obraćam ljudima, zahvaljujem im se što prate stranicu i da će u buduće ja biti više prisutan tu, da ću ja komunicirati sa njima. I to je teklo vrlo, vrlo stidljivo, baš stidljivo godinama. Evo sad stranica, koliko je to od 17. Sad će još malo 6 godina, 5,5 godina i više. Ali sam negde i ja dosta napredovao i u kreiranju sadržaja. To me negde nateralo da uvek pratim trendove i da na najzanimljiviji mogući način prezentujem neke vinske priče, odgovorim na neke... neka pitanja, raskrinkam neke mitove i da dam ljudima neke konkretne savete. Prosto da učinim da vino ne bude neka pretenciozna stvar za snobove, nego je to svakodnevica i to je jedan mnogo zanimljiv svet koji svako od nas treba da poznaje u onoj meri koju on misli da je adekvatna. Da li je to samo neka osnova ili možda da uđe ozbiljno u tu priču, to ostavljam na pratiocima ili prosto ljubiteljima vina. Da, ljudi se, a dobro, kod vina imaš i taj delimičan problem, ima ljudi koji mogu da ga priušte, koji mogu da priušte ponekad. Tačno. I onda ne žele previše da se, ono, kako bi se rekao, komituju, ne žele previše da se posvete toj priči na duge staze, jer nisu sigurni da mogu da ispuštuju to na duge staze, naročito što ono, mogu i apetiti da porastu i ostalo. Baš tako. Baš tako. Da... Spominjali smo više puta, zna da bude skup sport, ali opet ja negde trudim se da ne budem previše, da kažemo, da ne opteretim ljude previše, ali bez obzira na budžete može da se zakorači. A dve kutije cigareta su 800 dinara. Može da se zakorači u svet vina. Ni ja ne znam da li ću ikada moći sebi da priuštim neka najprestižnija vina iz nekih najboljih berbi. Ne znam da li ću moći da kupim bocu nekog čuvenog Romane Contija, to je Pinot Noir koji je toliko poznat, koji jedna boca košta na hiljade nečega, a ne dinara, nego ovih stranih valuti. Ali me to ne opterećuje. Prosto volim da istražujem vinski svet, da se protegnem onoliko koliko sam dugačak u tom nekom segmentu i nekako ne treba ljudi time da se opterete. Jeste, uvek to stoji negde, da li ću ikada, ali u tom nekom cenovnom rangu koji dan danas većina ljudi može da priušti barem jednom nedeljno 10, 15, 20 eura, to je 95 ili više posto cele vinske priče. Sve ono preko toga su neki izleti u neku vrstu istraživanja, možda donekle i tog vinskog luksuza ili prosto doživljaja. Tako da mislim da bez problema svako, većina ljudi, ne svako, ali većina ljudi može da zakorači svet vina i da istražuje. To, ja ih na taj način ohrabrujem. Jer ja ne znam, najskuplja boca koju sam ja platio, to me često pitaju, mislim da je $150. I to je interesantno, pošto sam bio na nekom studijskom putovanju, imali smo neke dnevnice, pa sam ja od svake dnevnice malo ostavljao sa strane i onda kupio na kraju tu bocu. Ali šta je poenta? Nisam je kupio, ja znam da ta boca vrlo verovatno, sadržaj u njoj ne vredi tog novca, ali vredi priča vezana za tu vinariju, priča vezana za tu konkretnu etiketu, baš za to vino, za tu godinu berbe itd. itd. Znači, kao i u mnogim drugim stvarima u životu, spremni smo da za nešto izdvojimo više novca, iako smo svesni da u srži i u biti to ne vredi baš toliko, ali mi plaćamo i neki brend, i neku tradiciju, i potražnju itd. itd. I emotivnu vrednost. I ta ključna stvar, ta emotivna vrednost. Tu imaš malo prednost kod kreiranja sadržaja vezano za vino, zato što u svako vino ide neka priča, tako da ti je pola... Ima se utisak kao da ti je pola posla već završeno od strane nekih drugih ljudi, tvoje samo da...
prikupiš na određeni i da, način da to serviraš. Jeste, jeste. Jedno od sada, evo, pošto u poslednje vreme kreiranje sadržaja, ranije sam mnogo više sadržaja kreirao i trošio sam dnevno po 3-4 sata. Dnevna doza. Iako sam se bavio nekim drugim stvarima, znači od slobodnog vremena sam uzimao jer me to stvarno onako ispunjavalo i to mi je bila pasija. Danas ne kreiram toliko često sadržaj, ali se trudim kad nešto izbacim da bude onako vrlo zanimljivo, interesantno, i jedna od posljednjih objava je bila baš na temu Dom Perignona, kao jednog šampanjca koji je globalno poznat, bio je doskoro sinonim, ja mislim da i dalje, ali komentari kažu nije više, šalim se, kažu da je prosto oskrnavljen, ali bio je sinonim za luksuz, znači jedno boca vina koja košta 250 eura ovako u nabavci ili u klubovima se plaća po 800, 1000 ili čak i više 1000 ako su to boće većih formata. Ispričao sam ukratko kroz minut i minut 15 sekundi možda lupam priču tog šampanjca. Zašto je on tako poznat, popularan, po čemu, gde nastaje i tako dalje. I to je onako buknulo, otišao u neki, ja bih rekao, lokalni viral sa 300-400 hiljada pregleda ako kombinujemo Instagram i TikTok. I to je upravo način da se priča o nekim stvarima koje su možda mistične ili ljudima nije baš najjasnije što je to toliko skupo, da se negde to objasni. I jedna od tih, kako ja to kažem, serija objava će biti baš na tu temu, o nekim čuvenim prestižnim vinskim brendovima, da se prosto iz jednog narodskog ugla objasni šta je to, zašto toliko košta i koja je pozadina. I isto tako je plan bio da kroz različite formate, nekad je to bila samo fotografija sa opisom, nekad je to bio onaj karusel gde se lista, a danas je to kratka video forma, da se prezentuju najzanimljivije stvari vezane za vino i da se otklone neke nedoumice, da se raskrinkaju mitovi, da se prosto ljudima predstavi na jedan najopušteniji način zašto se čaša drži ovako, a ne recimo ovako. Da li je to zabranjeno ili nije, zbog čega se prosto praktikuju neke najosnovnije stvari koje iz određenog ugla mogu da deluju malo snobovski. Ma daj, kao znaš. Slažem se, ali kad ti neko objasni na praktičan način narodski, držiš je za ovu nožicu da ne bi ostavio masne prste na balonu čaše, da ne bi slučajno možda stego pa polomio ili da ne bi zaklonio vino i tako dalje. Ljudima to bude, zašto se drži ovako? Da, ili ne ovako, nema potrebe, grejem u vino, to se praktikuje možda kod nekih jakih alkoholnih pića. Ima zašto. Ali, s druge strane, ta nepretencioznost je meni isto veoma važna. Naprimjer, u Americi gde se konzumira ogromna količina vina, široko su rasprostranjene čaše vinske bez nožice i stopice. Stvarno? Da, kao one u Ikea čaše, one čuvene, ja mislim da se zove, da ne reklamiramo, ali Ivrig, 150, 160, 200 dinara čaša koja ima sličan oblik kao ovaj vinski balon, ali nema nožicu i stopicu. Iz njih može da se pije vino bez problema, u tom slučaju naravno uvek držite, nemate gde, ali je to čaša za piknik varijante, za opuštene priče, kad se izađe napolje negde ne nosiš vinske jer su nezgodne i za transport. Jesu, jesu. I lomljive su, ne uzmeš lepo tu, evo. Da, taj slično. Malo sam mikrofon zakačio. Evo, iz ove čaše isto može se pije vino. Da, da, znam tačno na koje misliš, samo niži ovaj dole. Ova je možda malo pljosnata je, možda bi joj falilo samo malo, da kažemo, više zaobljenosti, ali iz ove čaše može da se na pikniku popije čaša vina bez problema. Da, recimo male viski degustacijone čaše su takve, ali njega treba da zagreješ blago. Prijemu. Zato što tek tada oslobodi neke arome. Ne mogu da te dohvatim, ali mogu da ti prosto... A, mogu, mogu, evo. Ispio sam sve da ne dosipamo. I kako sada to sve prelazi na nivo, u stvari, evo dok smo još kod vina, dok ne pređemo na tvoje edukacije, jel postoji nešto što je, ja to zovem režbiftik u vinima, jel postoji nešto što je zabranjeno, nešto, znaš sad, da li je to što sam ja uzeo čašu ovako, sad da se kucamo, dopustivo, neznanje... Čuješ? Da, da. To je čuvena priča. Rekao bih da u današnje vreme, moderno vreme, ne možemo da nazovemo te stvari zabranjenim.
Ali šta je u vinima režbiftik? Ja sam se šalio, napravio sam bio priču vezano za vinski grehovi. E, gresi. Eto, eto, ajde. Pa sad ne znam da idemo redom. Jedan od tih... Ne, ali šta je recimo nešto što baš grehova, ovo smo spomenuli. Znači, generalno, držati vinsku čašu na ovaj način je i nepraktično, iz onih razloga koje smo malo pre spomenuli. A i prosto, kada ste u nekoj vinskoj priči, na neki način će to... može da stvori neku sliku o vama, a nema potrebe da je stvori. Prosto to je jedan, ajde da kažemo, od tih malih vinskih grehova. Šta još može biti? Može biti, evo, prva stvar koja sada ovde mi pada na pamet jeste da služimo vina koje nisu na adekvatnoj temperaturi, odnosno narodski rečeno, topla vina. Toplo vino je po meni je jedan od grehova koji svako može vrlo lako da spreči, a to je da ga dobro rasladi u frižideru, jer mnogo je bolje da vino bude i malo hladnije, čak i crveno, nego da ga pijemo toplo. Jer kada je pretoplo, veoma brzo isparavaju alkohol, a samim tim i sve mirisne arome i totalno dobijamo drugi doživljaj. Evo ljudi mogu kući da probaju da ostave čašu na stolu, a dodatno rasklade pa da uporede hladno vino, isto vino, hladno i toplo. Totalno je drugi doživljaj. I gubite mnogo na doživljaju ako pijete topla vina. Onda neke simpatične stvari za mene su čuveno vezivanje salvete na bocu crvenog vina, najčešće. Dobro. Kad se sipa, pa ona kapljica krene, da ne bi ona išla niz bocu i na kraju upala na stonjak, nego se veže gore kragna od bele salvete i onda ta salveta bude onako musava sva i tako dalje. To je jedan od malih vinskih grehova jer ja smatram da svi somelijeri ili konobari danas imaju salvetu u svojoj ruci, hanglu, i kada sipaju vino, blago zarotiraju bocu tako da se kap uvije i ne kapne i tom hanglom se skine. I onda imamo lepu bocu prezentovanu na stolu, a ne ono sa vezanim. To je stara neka škola. Znači, nauči da sipaš i obriši prilikom sipanja i nemoj da... I to je to, nema potrebe, ta salveta je po meni višak. Iako naravno nisu to ne sad neki veliki gresi, ali to su neke stvari. Mešanje sa vodom kod vrhunskih vina, recimo da je po znacima navoda zabranjeno, jer to vrhunsko vino je spravljeno teškom mukom. Vinograd je posebna priča, nećemo danas da tu trošimo vreme, ali ne kaže se džabe da vinograd traži slugu, a ne gospodara. Znači, proizvesti kvalitetno grožđe je veliki poduhvat, a samim tim kasnije u podrumu kvalitetno vino i ti ga onda kasnije razblažiš vodom. Nekako mi deluje kao nepoštovanje rada uloženog u celokupan trud. Kao kad bi recimo ti si iz te priče zamisli neki izuzetno kvalitetan recimo malt viski, star ne znam koliko godina, i neko cap grune Coca-Cola u njega. Da, to jeste. Kod viskija se doduše preporučuje, ali to u određenim, na određene načine, jest. Recimo da se blago dodaje vode, zato što u zavisnosti od različite količine procenata alkohola i svega toga oslobađa neke drugačije arome, ali i to kontrolisano. Dodavanje slatko gaziranog pića je totalno nepoštovanje celog onog procesa koji je bio potreban da se taj proizvod donese na sto. S te strane ne volim razblaživanje vodom. Dodavanje leda u vina, u poslednje vreme česta praksa, opet razvodnjavanje, u nekim situacijama može. Znači desi se i meni, ja to često kažem kad odem na neku proslavu, svadbu ili tako nešto, pa se pije Rubinov roze, nikakav problem, to su vina namenjena za konzumaciju na taj način. Da se možda malo i doda kisele vode i ubaci kockica leda, pa to bude onako neki lepši ugođaj. S te strane da, ali u vrhunska, opet kažem, vina koja su stvarno spravljena s onako ozbiljnom pažnjom i posvećenošću i znanjem, ne treba to isto raditi. To smo, Boga mi, naveli već nekih 5-6, samo da razmislim još nešto. Špricer sa kvalitetnim belim, da, to ja već vidim kao, kao nešto što može se desi. Ono, dešava se često, dešava se često. S druge strane, da li je zabranjeno? Pa iskreno nije zabranjeno i ja mislim da jedna od stvari koju smo naučili kroz sve ove godine je da gost ili onaj ko vino kupuje za svoj novac, može da radi šta god želi. To su prosto neke stvari koje ne... To je malo otišlo u pogrešnu krajnost. Pa, jeste, jeste. Imaš čuvenu priču, to sam spomenuo i kod Slobe, gde kineski multimilijarderi... Pa za Mami Šegrt, pogledajte tu epizodu. Da. Kupuju najprestižnija, najtraženija francuska vina iz specifičnih regija, iz posebnih godina, koja koštaju sumanuto
velike količine novca i oni ta vina dodaju recimo Coca-Colu ili neka druga tako gazirana pića i prosto šta oni žele time da pokažu? Da li žele da pokažu svoju moć ili neku vrstu nepoštovanja? Nisam siguran, ali poenta je da su to prosto eto, neke stvari koje ne treba raditi ako zaista volimo vina, poštujemo ih, cenimo na neki način, odnosno rada onih koji su ga proizveli. Ako je nešto što ti se ono ultra dopada i to je neki tvoj ukus koji se tebi dopada da kupiš bocu vina od šta ja znam 150 eura i da u nju staviš Coca-Cola i da samo to piješ, meni to ok, ali da se bahatiš da to tako, da uništavaš neke stvari koje ne treba da se uništavaju nego treba da se poštuju, znaš. Sa te strane gledano, da. Sad razmišljam šta još može biti. To su, ja mislim, ti neki najčešći ovaj, vinski gresi ili grehovi. To je ono što mi trenutno pada na pamet. Isto, naravno, ako investiramo već i kupujemo ta vina, trudimo se da ih čuvamo na pravi način. O tome smo pričali već na početku emisije. Eto, mislim da je to onako, pokrili smo jedan dobar deo tih stvari koje su česte i često se dešavaju. Koliko imaš utisak da si sa tim ozbiljnim pristupom, temama i kvalitetnim sadržajem oterao deo publike koja je htjela tako neke kratki tips and tricks i kao da prođe i da ode? Pa moram da priznam da sam svestan toga, ali kako se malo opuštam u komunikaciji na društvenim mrežama, s vremena na vreme ubacim malo i neki sadržaj koji je za šire mase. Tako sam imao jedan video gde komentarišem upravo iz kakve čaše treba piti vino, koji je do sada najgledaniji, najviralniji, tako da kažem. I svesno ponekad izađem, otisnem se i u taj deo komunikacije, ali vrlo sam oprezan. Ne bih volio da odem preširoko i predaleko, jer ipak se trudim da više ljudi dođu na tu stranicu i to što ja radim da ih privuče. Moj način prezentovanja priče o vinima, moj ton, količina ozbiljnosti, trudim se da budem ozbiljan, ali ne preozbiljan, ponekad ubacim i neki humor, zašto da ne. Pa jedna od čuvenih priča, možda ovo budemo baš iskoristili u tom smeru, je priča vezana za špricer. I onda sam imao jednu objavu, dok sam još bio anoniman, to bi sad kroz video moglo da bude još bombastičnije, možda i vi nikada niste pili špricer. I sad onda ljudi kažu, dobro, ajde da vidimo šta je ovo. Špricer, kakav mi znamo, pijemo, to zapravo nije špricer. To je gemišt. Kada mešamo vino sa kiselom mineralnom vodom, to je gemišt. Pravi špriceri su isključivo špriceri sa soda vodom. Kraj priče. I onda naravno tu se nadovežu ljudi, ma ti ćeš da nam pričaš šta je špricer, pa ja pijem špricer ceo život. Međutim, kažu i proizvođači vode, da je glavna da soda voda i gazirana mineralna voda nisu iste. Upravo zato što soda nema te minerale, nema soj i tako dalje, ona je samo gazirana, isključivo CO2. Ali u većini slučajeva je jače gazirana i jače od prosječne mineralne, mada neke gazirana. Mineralne su ono mnogo jake. Tako da s te strane jedna vrlo razmišljena i bevanda sa običnom. Skala, da. I imamo na kraju, da, bevandu sa običnom vodom i razmišljam dugo da taj video imam razne ideje kako mogu da to uradim i možda iskoristim i ovaj video, možda napravim neki skeč, ali poenta je da postoje te neke teme gde ciljano mogu da se provociraju šire narodne mase, ali nisam to voleo da radim kao neki poznati lokalni. Pa bilo je sa crvenim bambus, ali tako? To je Coca-Cola, bambus, crveno, tako je. A i bilo je nešto što je sa borovnicu. I moguće, to je imalo izraz, to se sećam. Kad smo još u moje vreme izlazili, znači crveno vino i borovnica je bilo specijalno, kao nije bilo gazirano, a i sa sličan šmek i onda... Da, a to ne znam, je, za to ne znam. A to je posle na tržištu zamenilo kupinovo vino u stvari, znaš. Eto. I odlično pitanje, s vremena vremena na stranici se neko javi i kaže, a zašto ništa ne pišete o kupinovom vinu, vinu od višnje i tako dalje. Ključna stvar, ja se fokusiram na, kad kažemo vino, mislimo na vina nastala od grožđa. Sva druga vina su nekako vina nekog drugog voća i njima se ne posvećuje tolika pažnja, jer su to uglavnom slatkasti fermentisani voćni sokovi, fermentisani voćni sokovi. Da, oni se nazivaju vino, ali tehnički ne spadaju u tu kategoriju vrhunskih vina, to su više, ajde da kažemo, neki napici slični vinima.
zato se toliko ne posvećujem njima, čak sam samo i par puta ih i probao. Prosto to je nešto što me ne privlači u tom. A ti ih uopšte ne bi nazvao vinima? Teško je dati im neki drugi naziv. Mm-hmm. Ovaj fermentisani sok od nečega, pa je zato došlo, kao što je fermentisani grožđani sok, mm-hmm. vino, tako i to spalo. Ovaj. Ali mislim da tu treba naglasiti vino od, kao što oni rade, kupinovo vino, vino od višnje i tako dalje. Skoro bila, negde sam gledao, ne mogu da sjetim tačno gde, na temu rakije. Mm-hmm. Kad kažemo rakija, mislim da nije do kraja brendirano. Šta je? Znači, ako kažemo rakija, neki su imali tu tvrdnju da bi to trebalo znači da je to rakija od šljive. Ako se ne varam, ako dobro pamtim taj, mislim da isto neki podcast. Dok s druge strane, imamo takozvani, da kažemo, voćni destilat, znači od, ne znam, pa može biti od kajsije kod nas, kruške, dunje i tako dalje. Da, to ono spirits. Da, tako da, mada mi to sve zovemo rakijama, pa je tako slično i sa vinima. Da, mislim neki da, su čak u fazonu da samo prepečenica možda bude, da se tretira rakijom. E, da, to, je, to je taj kontekst. Tako da, ne znam kako bih drugačije zvao, ali mislim da im je sasvim okej taj naziv kupinovo vino, jer kogod i ole začeprka vinsku priču shvatit će da je tu jedna velika razlika, da je to zapravo potpuno druga kategorija pića u odnosu na vina, kao vina koja široke narodne mase percipire. Da, imaš gomilu ljudi koji su recimo nisu uopšte u vinskoj priči i oni vole one neke te jake digestive ono, koji su ultra slatki i kao to im je najlepše vino. A onda u stvari to ne možeš uopšte da, jer to je na, nije u, na samom kraju skale praktično. Tako je. I mali je procenat tržišta. Jer generalno, kad kažemo vino, to su skoro vermuti. Ono. Tako je. Mi mislimo na ono što je svakodnevno dostupa, to je fermentisani grožđani sok između 11 i 14 u globalu procenta alkohola, iako to može da varira na obe strane, naravno. Ali je zanimljiv svet. Mislim da u okviru njega ima puno toga da se, da se nauči. U tom kreiranju sadržaja, šta je nešto što nisi očekivao, šta je nešto što ti onako, nemam pojma, koji su bili neke najluđi doživljaje ono, u kreiranju sadržaja, šta je nešto što se desilo, neka anegdota, ono, nešto? Pa, moram da priznam, meni je jedna od stvari koja meni leži lično je to da nemam neke konkretne planove, nego prosto više idem na tu neku vrstu inspiracije i šta je trenutno aktuelno i šta mi padne na pamet, pa to i radim, to i kreiram. A najzanimljivije verovatno je to praćenje tona komunikacije, odnosno načina prezentovanja. Uh-huh. Gde sam primetio ogroman skok u popularnosti stranice i broja pratilaca. Prvo, kada sam uveo karusel objave, znači nakon one obične objave, faktički fotografija i tekst ispod, kada sam prešao na karusel, odnosno da kroz više slika, fotografija sa nekim tekstom, ja ispričam priču, to je drastično uticalo na, na, na nivo deljenja sadržaja, na dolazak novih pratilaca i tako dalje. Znači, ista tema prezentovana na ta dva načina je donela totalno drugačije rezultate, što je mene vrlo, vrlo iznenadilo, a pratio sam te trende, onda sam shvatio definitivno ljudi se adaptiraju na nove načine prihvatanja informacija. Što me prenerazilo kada sam prešao na ovaj naredni korak, a to je bilo recimo, mislim, krajem pretprošle godine ili, ja mislim, 2021. kada sam iskoristio neka TV gostovanja ili gostovanja sa podcasta i od njih pravio kratke video formate, sa, još plus stavim i titul, desila se eksplozija. Tada je stranica najviše i porasla, sa nekih 20-25 hiljada pratilaca na blizu 50 za mesec dana. Što znači da sam nekako dodatno osnažio i shvatio da treba pratiti trendove u tom kontekstu, naravno koliko ti leži. Ovaj, ja to volim, volim da isprobavam nove stvari, volim da se otisnem, da izađem malo iz zone komfora, ajde istu temu da probam i kroz video. Ajde da izvežbam, imam neku kameru, imam neki mikrofončić, ajde malo vežbam, prosto meni to leži, ja volim te stvari.
I to me, iznenadilo me koliko je to recimo Instagram pogurao te neke objave. Da, on se ubio da se bori protiv TikToka. Čim je tako, krenuo da, TikTok su... da skače, on je, Instagram je krenuo da gruva video. To je možda pozitivna strana, jer sam zapravo shvatio da ako pratiš trendove i imaš neka osnovna poznavanja određenih tehnika, u tom smeru možeš bez ulaganja prevelikog novca da dosegneš do određenog broja ljudi. Da... To mi je pozitivno. A recimo šta me možda, pa nije negativno, ali onako vrlo iznenadilo, kada sam otvorio TikTok i počeo malo redovnije da objavljam, pogotovo te neki zanimljivi, malo škakljivi vide i taj sa čašama ili nešto, količina negativnih komentara, prozivki, nekih komentara koji su mi onako bili totalno fascinantni, da nekome to padne na pamet da napiše. Ono što je dobra stvar, da sam već u tom periodu stvorio jedan oklop koji mislim da svaki kreator sadržaja mora da stvori, da prosto ga ne dotakne na ličnom nivou to što će neko pod anonimnim profilom da ga isproziva najstrašnije. Tako da mi je to, i to sam čak i podelio na Instagramu, ljudi su se smejali, jer nekako TikTok publika, i tamo imam, ne znam, 16.000 pratilaca, to mi deluje kao da su ljudi koje apsolutno ne poznajem, to su neki tamo ljudi, ne znam uopšte ko su, a deluje mi da vamo na Instagramu tih 50 i kusur hiljada, kao da su to moji ljudi, oni me znaju, oni me prate i nekako, tako sam ja to u glavi, mada verovatno nije baš tako, ali je poenta, kad izbacim nešto na TikTok, uvek se radujem da vidim šta će da komentarišu, jer uglavnom možda i za nijansu mlađa publika. Tako da ti količina negativnih komentara, prozivki, psovki, vulgarnih stvari, bio sam ono fasciniran. Ali sam isto i primetio da kako odmiče vreme, ja ostajem konzistentan u objavama, broj tih negativnih komentara je sve manji. Samo se okruni. Da, jer vratno ljudi vide u fazonu, ne dotači njega, nećemo da ga odismaramo. I to ono, ignorisanje, pobeda ignorisanjem, znači to je najbolje. Ja komuniciram samo sa onima čim je komentar navede na to da nastavim dalje priču. Tako da. Rekao si da voliš da čuješ taj deo, meni je to bila veliki teg na plećima i ti negativni komentari u početku su mene baš onako znali da me poljuljaju, da me pogode, i sećam se kada je to gde sam najviše očvrsnuo, kada sam dobio jedan komentar, bilo jedno gostovanje isto na nekom specifičnom tipu podcasta, nešto vezano za jednu od banaka koja je podržavala neki projekat, i onda su mene zvali nešto iz vinske priče i ja sam napravio jedan lapsus, pogrešno sam izgovorio reč, ne mogu sad tačno da se setim, ali uglavnom jedno slovo sam promašio, pa je to stvarno zazvučalo čudno, ali ja se nisam zaustavio, nisam se ispravio, nego sam samo nastavio da pričam dalje, a oni su isekli taj deo i stavili ga na promociju i grunuli pare, to je videlo stotine hiljada ljudi. I to su bili takvi komentari, prestao sam da gledam čim sam čuo i na ličnom, evo vidi ga šta priča, ne zna, ja sam ulazio danima i gledao sve nove komentare koji su pristizali, uglavnom su bili svi negativni komentari baš na moj račun. I to me onako, ne znam zašto sam to radio, to je neki vjerojatno mazohizam u meni. Yes. Dok jednog dana nije došla komentar, mislim da je bila neka ženska osoba, neka gospođa koja je napisala, da li je moguće da je ovolika količina negativnih komentara na jedan lapsus koji je napravio gospodin ili momak, kako god, a niko zapravo nije prokomentarisao ovo čemu on priča, što i tekako ima smisao, nego su se svi okomili na tu jednu reč, zar se vama nikad u životu nije desio neki lapsus. I onda sam ja taj komentar vezao za sebe, rekao, greške mogu da se dese, i uvijek će biti ljudi koji će to iskoristiti na najgori mogući način, ali generalno ti negde... Ali treba ti taj jedan koji će podigne baklju za tebe. To je, ja taj pamtim, evo... Ti osvetli to, ne, da. A to se negde nadovezuje na moju bivšu karijeru, karijeru profesionalnog sportiste, i to golmana, čiji faktički golmanova greška, kako kažu. Ako nije sudija, golman je. Golmanova znači, greška posle je... posle sudije, golman je ono... Znaš, u 90% slučajeva gol. Da, tako da i tu je borba bila kroz tu priču, tako da sam tu sazrevao na različite načine. Aha. I sad generalno ta komunikacija, svestan sam da nekad mogu da napravim grešku, da napravim lapsus, ali dešava se. Svi prave greške. Ko radi, taj greši. Svi prave greške. Tu vidim najveći strah kod ljudi koji žele da nešto svoje pokrenu, da krenu, veliki strah od greške. Nekad svesni, nekad posle. Internet komentatori su ti bezgrešni, znaš, ono, moralni sudovi. Anonimni moralni sudovi, znaš. Da, bilo je skoro nekih komentara baš na tu temu, a ti, tvoja supruga, vino, vinarija. Pa dobro.
I onda shvatim da je to očigledno neko ko me vjerojatno zna i lično ili je tamo iz tog mesta iz kog ja dolazim. I onda negde generalno shvatim da bit će tih komentara uvek, ali prosto treba, ako se stvarno to što radiš, ako je moralno i ne varaš nikoga, treba da budeš, treba verovati u sebe. Eto, neka to bude. To. Da li si se okoristio drugog? Znaš, nisam. Ok, idemo dalje. Znaš, to je to glavno pitanje po meni, ono, moralno u tom pogledu, razumeš. Da li je nečiji život kontekstualno doveo do nekog rezultata koji je možda tebi pristupačniji od nekog drugog? Jeste, ali kako to vezima? Znaš, tako da, znaš, kao da li je logičnije da će meni sutra o rakiji da priča neko ko je peko rakiju i sa ocem i sa dedom i kome, šta znam, stric, yes, više nagrađivan i, znaš, u odnosu na nekoga ko je eto samo ljubitelj, kao, i sad, kao, e, sad ti imaš prednost taj što tebi tri generacije peku rakiju, pa imam, znaš, kao šta sad treba se odreknem svega toga, tačno, ili da uradim lobotomiju, da krenem od nule, da bi imali ono, znaš, pa ne, kontekstualno je to nešto dovelo do... Specifična vremena, ali to što si rekao, mislim da je dobar ovaj savjet. Mm. Moramo biti svesni toga i sasvim dalje. Logično je da je tebe okruženje dovelo do toga što jesi, čak naprotiv ti gomilu tih stvari deliš i prosto da nudiš ljudima. Kakav je bio, ajde sad ćemo, možemo u stvari napravimo malu pauzu, ovaj, pa da nastavimo da nam pričaš o kursevima. Jen. Napravili smo pauzicu malu, nastavljamo dalje sa ovim delom. Kada si odlučio da pređeš na edukaciju i da li je krenulo, verovatno krenulo samo sa jednim, sada već ima dve, ima i škola vina i kurs, u čemu se razlikuje? Pa da, generalno ideja o nekom ozbiljnijem sistematizovanom vidu edukacije, mm-hmm, osim ovih objava koje delim, je došla u tom periodu dok sam bio i dalje anoniman. I onda sam negde shvatio, ako želim da pokrenem nešto, neku vrstu, mm-hmm, edukacije, biće potrebno da ljudi znaju ko sam ja, da znaju neku moju priču, jer će mi više verovati. I dugo sam o tome razmišljao, negde priprema je počela krajem 2019. godine. Su ljudi tražili ili si ti tražio, yes, komercijalizaciju? Ne, tražili su. Mm-hmm. Ali moram da budem iskren. Ja sam razmišljao o tome kako da monetizujem taj, mm-hmm, sadržaj, jer sam video da to ide u dobrom smeru, ali je bilo, tražili su ljudi prosto. I što poznanici koji me znaju, što ljudi sa stranice. I razmišljao sam dugo o tome, krenuo da pišem program i pisao sam ga, pa, blizu 6 meseci. I onda se desilo da je to bio preobiman program. Pa ljudi je pročitali i rekli su sjajno, svaka čast tebi, jel moguće ti sve ovo znaš, ali ovo neće veliki broj ljudi da gleda. Ovo je previše, previše ima informacije i mnogo si išao u dubinu. Onda sam ja to morao da revidiram, da napravim jedan pitki kurs koji je zapravo nešto između prvog i drugog nivoa poznavanja. Mm-hmm. Znači da bude dobar i za one koji ne znaju ništa, ali da bude dobar za one koji treba da popune malo rupe. Znaju neke osnove, za nešto nisu sigurni i da sistematizuju priču i da popune rupe. I mislim da je taj online kurs sa kojim sam počeo, lansiranje prvo je bilo u aprilu 2020. Znači prošlo je već 3 godine, složio sam ga u nekih 27 lekcija da stvarno bude od A do Š, da pokrije sve što treba da pokrije i da ne ide preduboko. Znači ima tu mnogo informacija. U 5,5 sati sam spakovao tonu informacija, ali je poenta da su prezentovane na jedan pitak način. I to je bila prva stvar i onda sam vremenom, što su to snimljene video lekcije koje ljudi gledaju kad god žele, počeo da dobijam pitanja. Jer sam, mm-hmm, ja ljude uz taj kurs, tako da kažem, ohrabrivao, šaljite mi konstantno ako imate neku nedoumicu ili pitanje. I onda su počeli da se javljaju pitanja i neki su rekli, bilo bi dobro kad bismo mogli malo uživo sa tobom da porazgovaramo, da postavimo neka pitanja, a pošto je bio period korone, ja razmislim, ajde, ok, da napravim još jednu opciju, da uvedem i online radionice preko Zooma. Znači imate video lekcije koje gledate sami, svojim tempom, imate radnu svesku koju popunjavate, sa svim tim informacijama, tako sam im napravio, što je mnogo korisno, jer im to ostaje iz njihove ruke. Napisano mnogo lakše i brže, bolje pamte. Ajde napravimo i, za početak je to bila jedna Zoom radionica, gde ja okupim grupu, 2-3 sata mi preko Zooma pričamo o vinima, oni postavljaju pitanja, ja im pričam i odgovaram na pitanja i pričam im neke dodatne zanimljive priče. I vidim da to dobije vrlo pozitivne reakcije,
Iako naravno od recimo 100 upisanih na radionicu dođe 30. Mm-hmm. Ali tih 30 to bude fenomenalna interakcija. I onda sam odlučio da to podignu na viši nivo i da osim kursa, koji su zapravo online snimljene video lekcije, napravim i online školu vina. Što znači sve što dobiješ u kursu plus 4 online radionice koje traju po recimo 2 sata. I svaka radionica ima neku svoju temu. Gde recimo na prvoj radionici imamo rekapitulaciju kursa, malo ja odgovaram na ta pitanja. Druga radionica je degustacija belih vina, dva bela vina, ja im preporučim kupite vino A i vino B, ja kupim ista i otvorimo ih i pijemo zajedno i komentarišemo. Plus naravno tema, mislim da je na prvoj radionici tema svi stilovi vina koje morate da probate. I onda im ja dam listu od preko 100 vina koja mogu da se nabave ovde kod nas, koja bi trebali u nekom periodu da probaju, da bi prosto otvorili te vidike, ono čemu smo pričali. Druga radionica... Ispadne ko bucket list. Pa da, da, jeste, zanimljivo. I onda tu listu malo modifikujem, ja nje menjam, pošto je na Google Docsu, ja mogu da je menjam i da, to je ono u live-u. Druga radionica bude zanimljiva, bude kombinacija jedno roze i jedno penušavo vino i pričamo o uparivanju hrane i vina. I tu im sugerišem da nabave recimo baget hleb, malo kajmaka, malo čvaraka, orah, limun i onda pravimo kombinacije od tih najosnovnijih namirnica. Oni to probaju pa probaju vino. I onda vide kako utiče recimo kiselost, limunska kiselina na percepciju vina. Pa vide kako utiče recimo mlečna kiselina iz pavlake, pošto to često uzmem, dam im da nabave najosnovnije moguće namirnice koje mogu za 500-600 dinara kupe u svakom marketu. I igramo se. Ovo mi je fenomenalno. Igramo znači, se nekog ne uparivanja. Znači uparivanje je ono, znaš, ali, svi znaju sireve, crvena mesa, bela mesa, ribe, znaš, ali znaš, to mi je zabavno što si ti ono, došao do tog nivoa i znam, pominjao si na drugim mestima, znaš, koje vino ide uz čvarki, koje vino ide uz sarmu. Ma naj, ono, trudim se da to svedem na najniži mogući nivo, da oni mogu te stvari da primene kasnije, da razmišljaju, čekaj, ako je moj tanjir masan i slan, znači treba mi vino s dobrim kiselinama. Aha. Da to spere. Na tu foru igram se više nekako, trudim se da to spustim na nivo koji će biti njima najrazumljiviji. Pa onda, na primjer, orah je tu zanimljiv koji je gorak, on je masan, ali ima gorčinu. Pa vidimo kako gorčina u hrani utiče na rezultat, a kako utiče kombinacija. Jer imamo čuvene kombinacije, sad su popularne, ja to volim da spremam kad dolaze gosti, odnosno suprugu ja spremamo bilo koja salata, da li je baby spanač, rukola ili ona mešavina što se kupuje u onim kesicama. Malo balzamika, malo maslinovog ulja, sve to zamešamo, može da se ubaci neki senf ako volimo taj kik, kruška, na primer, i orah, i plavi sir. I ti dobiješ jedno ludo jelo sa kombinacijom totalno različitih ukusa koji su međusobno komplementarni. Znači ta gorčina iz oraha ide sa finom mašću i onim specifičnim notama plavog sira, kruška ga seče sa finom voćnom kiselinom, imaš salatu koja je hrskava i negde maslinovo ulje u pozadini. To bude onako eksplozija aroma, a napraviš to za 500 dinara, 600. I poslužiš za 3-4 osobe. To su neke, onda im salivacija radi, onda im preporučimo koje vino može u kojoj kombinaciji i kako sad ti možeš, lupam, izbaciš plavi sir, a staviš lupom neki mladi sir, onda možeš maltene bilo koje vino. Aha. Može ne, belo, znaš to, belo laganije. Pa onda, ne znam, praviš kombinaciju, izbaciš orah, staviš lešnik, on je onako malo slađi, nema tu gorčinu. Pa ne znam, izbaciš lupiću krušku, staviš nar, a nar ima kik, onako jak, lepu kiselinu, malo onako ona fenolna. Tekstura kuglice, da. I možeš da se igraš sa jednom najobičnijom salatom, koja faktički, pogotovo ova moderna vremena, je dobra i za ove koji možda ne jedu meso ili tako nešto. Naravno, ja uvek kući imam i tanjer posle krenu, idu mesa, idu bilo šta, ono što je ćevap ili nebitno je, ali poenta je da imaš jedno jelo koje je versatilno, može ga napraviš za 5 minuta, a vrlo je zanimljivo za uparivanje sa hranom. Meni je bilo super zabavno, u Budimpešti smo naručili neki tanjer sireva i onda je na tom tanjeru sireva su bili jabuka, grožđe i pekmez od kajsije kao kombinaciju sireve. Da, da. I onda kombinacija sireva sa voćem i sa pekmezom ludilo. I dan danas mislim da je kombinacija bri i pekmez od kajsije najbolja kombinacija na svetu. To je ludo. Ovo kada umočiš briju... Tu ti faktički vino i ne treba,
Jer ti već dobiješ jednu fenomenalnu noću. Ovi su servirali uz to neko obično, onako bijelo vino, blago, neprepoznatljivo. Ili se ide to, ili se ide na samo kao basic, kao podlogu. Da. Totalni basic, ili ako hoćeš baš da mečuješ tako jak zalogaj, pazi, bri koji je kremast i imaš slast, dosta slast, mora da ideš neko slatko vino. Neko slatko, slatko vino. O to ne. Da, i da bude iz kasne berbe, iz ledene berbe, koje može da poklopi te, tu jačinu nota. Da. Ali to, kad se to radi? Radi se u nekim specifičnim situacijama kad su uparivanja teško hrane i vina. Teško naći kasnu berbu. Pazi, i to su i skupa vina i teško se nalaze, nisu baš toliko ni dostupne. Tako da, ali da, to su neke kombinacije. Sirevi su stvarno zanimljivi. U različitim fazama. Ali ovo mi je kod tebe zanimljivo. Znači, ono, kao, pa, ajde, reći mi onako, ono, kao direktan savjet, kratak za neki story, koje vino ide uz čvarki? Pazi sad ovo. Čuvena priča. Ovaj, čak su to i ovi poznati. Video sam, poslao mi je brat da je pokrenuo i Galeb neki novi format, ne znam ja, i tu je Vanja Puškar konkretno. I sad, čvarci, ajde ih analiziramo. Zavisi koji, ali ako pričamo o ovim našim, ovim regularnim čvarcima, bombonice da. Su hrskave, dobro. Masne dobro. I slane. Znači imaju dobru teksturu, hrskavu, masne i slane. Kad imamo masno i slano, često želimo da imamo neku prijatnu i lepu kiselinu koja će to da spere. Kao što je recimo kombinacija praseće, jagnjeće, pečenje, često imamo kupus, ren, koji će da svojim kikom kiseline da razbiju tu slanoću i mast koja ostaje na nepcima. Tako tražimo najčešće penušava vina. Uzmeš čvarke, uzmeš dobar penušavac, to je ludilo. E sad, kako možeš sad to da unaprediš? E šta zašto? Penušavac ima lepu kiselinu, ima mehuriće, znači slaže se po strukturi, hrskava struktura, hrskavo je vino, to je ti penušavci reze, kako da kažem, mehurići reze na nepcima i dobija se idealna kombinacija. A zamisli sad ovo, uzmeš komadić hleba, pa namažeš kajmak, pa staviš čvarke preko. Dobro. Cap. E, onda ti treba malo zreliji penušavac, najčešće nastao tradicionalnom šampanskom metodom, što ne znači da treba da izvojiš, ne znam, izvojiš 1500 dinara, može se kupe kod nas, ima odličnih, ali da bude zreo, da bude malo stariji. I kad to upariš, to je ono, ekstaza u nekom obliku, jer vrlo je jednostavno, zato što imaš izrazito jak komad hrane, kombinovani, dosta masan, hrskav, ima tu svoju teksturu, negde se ta mlečna kiselina iz kajmaka koja ima, ne puno, ali je ima, ona se dobro ukombinuje i onda kad spereš penušavcem koji ima mehuriće, lepu kiselinu, svi penušavci imaju tu kiselinu koja je skrivena, ali je ima, i ta zrelost iz penušavca koju može da dosta ti odležali penušavci daju šmek i na koštunjevo voće, na prepečeni hleb, znači to je taj neki brioš fazon, desi se jedna eksplozija fascinantna ukusa. Da, ali onda te neke karakteristike se u jeftinim verzijama dobijaju i sa običnim špricerom. Neke osnovne stvari možeš. Da, znači, dobijaš, reskust, imaš mehuriće, reskost. Da, i zato kažem, ono, ja ne znači, bežim od toga. Nije ovaj... Šta se pije uz... Sad kada si tako objasnio, ja sve vreme razmišljam sve ono što smo pričali ranije, koliko u stvari je špricer bio logičan izbor uz naša karakteristična jela, jer sva su takva, masna, jaka... I dan danas. Ne treba bežati od toga. Ne treba bežati od toga. Zašto ne? Špricer ili gemiš, kako god, nebitno je. Samo što, ne treba bežati. Samo što nisu išli na penušavce, nego su išli na varijantu, idemo pa, banatski kiselo. Upravo to. Tako da, to su lepe stvari i ne treba od toga praviti neki bauk. Ovo smo mi sad rekli, smo ok, imamo kajmak, imamo čvarki, imamo neki šampanjac ili penušavac, nastao tradicionalnom metodom, ali to, taj efekat može da se postigne i sličan efekat. I sa mnogo jednostavnim, dostupnim namirnicama, a to je upravo što se tradicionalno kroz našu kulturu, da uz mese sa ražnja i pečenja sa ražnja, špricer ide najbolje. Tako da tu nema velike filozofije. Što je poenta vinske priče, da ti sličan relativno ugođaj, tu me uvek podsjeti na Pakita, jer sam ga gledao jutros, pre nego što sam došao kod tebe, baš kod tebe u gostovanju u podcastu. On čovjek pasiju prema hrani, možemo reći ima podjednako i prema bureku i prema ćevapima i prema pljeskavici i prema nekom fine diningu, a video sam da ih je posjetio dosta u poslednje vreme. Znači njegova pasija i ljubav prema hrani je
ista. Znači, tako je u svetu vina. Možeš da, ako voliš uživanje u hrani, ti možeš da nađeš vino za sebe uvek. Mm. Ne treba se tu opteretiti da su jedino neka vina za nešto. Ne. Da, tu inicijalno kad ulaziš postoji ta sumnja da su samo ta vrhunska super kvalitetna vina najbolje, u stvari možeš očigledno da uživaš i u tom nekom tom nekom nižem rangu. Kako su bila očekivanja polaznika pre kursa? Šta su ti u tom feedbacku rekli posle završenog kursa? Koji su njihovi, koji su tebi bilo nešto ono što možeš da izdvojiš? Pa jedna od stvari koja me prilično iznenadila je da sam na tom prvom upisu imao već 50 ljudi. Uh-huh. To mi je onako bilo za mene iskreno tada fascinantno jer nisam imao nikakva očekivanja. I dan danas ih je za ovih 3 kusur godine blizu 1000 samo na tim online edukacijama. Većinom i dalje ljudi nisu sigurni šta kupuju. Iako se ja trudim da im iskomuniciram do detalja koje su lekcije, na koji način će to biti prezentovano, vidim ovi koji tek treba da kupe, oni imaju uvijek dosta pitanja, ali ja sam tu za njih, ja to izodgovaram i tako dalje. I ono što danas imam, a nisam imao na početku, jesu utisci. Ovo što si baš i pitao, utisci ranih polaznika, gde ljudi ne mogu da veruju da mogu baš na taj način toliko kvalitetnih informacija da dobiju. Mm-hmm. Dobro, što si ti rekao, svaki ciga svoga konja hvali, ali poenta je, nema tu drastične razlike, ljudima je malo bilo to mistično, kako online sad da ja učim o vinima, čekaj, znaš, ne treba da ih pijem. Ja kažem, da, treba, ali zato je tu online škola gde dobiješ preporuku i onda pijemo zajedno 6 vina gde ti ja kažem, obrati pažnju na te stvari i na te sorte, na te stilove. Ali poenta je da tebi treba jedna ozbiljna baza znanja da znaš malo i o vinogradu, malo i o procesu proizvodnje, malo i o nekim sortama, malo o istorijatu, ali to sve onako da bude simpatično prezentovano na jedan lagan način, to sam na taj način ja volim da radim. I onda oni kad to završe, oni iskreno, većina njih nije ni svesna koliko zna u tom trenutku. Jer kad završi to, zna više od 90% ljudi, to je činjenica. Do prve slave ili do prve večeri, a dobro, da pokaže znanje. Toga uvek ima. Da, neki, i to sam primetio, ima različitih polaznika, neki vole to da drže za sebe, vidi, ja znam ovo sad, upoznao sam tematiku i to je pritajeni tigar, ako nekad slučajno zatreba, da ja mogu da znam. Ima ovi koji to vole da dele dalje. Hmm. Vole da pričaju, da se hvale. I generalno, utisci su, šta je poenta? Ja sam dosta učimo to i o prodaji i o tim stvarima, shvatio sam da ja moram da ljudima kažem, vidite, vi kupujete jednu online edukaciju prezentovanu od mene, videli ste moje objave, vidite moj ton, način komunikacije, ali u svakom momentu, ako vam se nešto od toga ne dopadne i shvatite da niste opravdano investirali novac, samo se javite i ja vam vratim novac. U svakom trenutku, znači nikakav problem nije. I sada, evo, mislim da ima 900 i nešto otvorenih tih profila polaznika. Koliko si vratio? Bila je jedna refundacija, ali je bila refundacija gde je tip uplatio recimo u petak. Aha. I u utorak mi piše, brate, molim te, ako možeš da mi vratiš novac, imam neki problem, pritom nije veliki novac, moji kursovi tad je koštao 50-60 eura i sad je toliko, razmišljam da malo podignem cenu, ali vidjet ćemo, molim te mi vrati, treba mi hitno, neki problem, ja mu samo prebacim, pošaljem mi račun da ti sa ličnog prebacim jer ne mogu sa agenciji. Vratimo novac i to je to. To je jedna refundacija koja je bila za ove 3 godine, znači još uvek se niko nije na taj način. To mora da se zatvori na nekom drugom. Tako da, nije da nije bio zadovoljan. Da, on nije ni pogledao. Kao, ja onda stvarno, pošto imam tamo trekere, ja uđem da vidim da nije možda pogledao lik, pa sad hoće da vrati pare, ima svakakih naravno. Aha. Ne, čovjek nije ni otvorio profil, ništa, ja mu vratim uredno novac i to je to. Tako da, zato ja i dan danas kad komuniciram kažem nema refundacija, nije bila ni jedna, ali ovo je zanimljiva priča, bila je jedna, ali na taj neki način. Tako da to je, utisci su pozitivni jer ljudi dobiju, vrlo trudim se da neposredno to prenosim, čak sam imao i komentar ozbiljnih njuški skoro na ovom salonu sopstvenom koji sam organizovao, to su ozbiljni igrači u svetu fotografije, neću sad da spominjem, ali nije bitno, gde dečko mi pohvalio je taj način neposrednosti gde mu je delalo kao da sedimo zajedno i da samo on i ja pričamo o vinima. Miran sam, miran je ton, malo je opušteniji i tako dalje, ali prosto to sam ja, tako komuniciram i generalno većina ljudi je zadovoljna količinom informacija koje dobije. 60% njih, gruba procena, su ljudi koji stvarno onako kreću od nule. I tu dobiju tonu informacija i često 2 puta pogledaju kurs, jer im ja savjetujem da 2 puta pogledaju. Prvi put da samo prelete,
a drugi put da idu sa beleškama, odnosno hvatanjem beleške u toj radnoj svesci. Ima 35-40% onih koji već znaju ponešto, kreću se, idu po vinarijama, znaju neke stvari, ali prosto fali im autoritet koji će to da im sistematizovano posloži u nekim lekcijama. I onda često to hvale. Kažu, dobar deo stvari mi je bio poznat, ali sam naučio neke mnogo zanimljive stvari i sad sam konačno složio kao slagalicu od A do Š, sam skapirao kako to sve funkcioniš. Su fortifikovani korisnici. Da, da. Ne izdajem sertifikate, to me često pitaju, zato što smatram da to je jedna lagana edukacija za ljubitelje vina, ima dosta informacija, ali nije to na nivou za sertifikat, a i da bi dao sertifikat, ja moram da te testiram. A što bih, mislim da, možda to uvedem kasnije, ne znam, nekada, ali poenta je da u ovom trenutku nema potrebe za time i to je neka zamisla. Ova online škola je bila lep iskorak kroz te online Zoom radionice, gde je na nekoliko različitih tematskih radionica to se još dodatno nadogradi i šta sam sad poslednje uveo, što je možda jedan blagi uvod u ono što nas čeka tek, jeste da se sa tom ekipom, sa te škole, online škole vina, vidim i uživo. Znači, obavimo 4 radionice, onda ih ja pozovem, ajde dođite na jedno druženje u Beograd. Je li to Vinoljubac ili Vinoljubac četvrta priča? Vinoljubac je potpuno jedna sad za izdvojena stvar. I gde oni dođu, mi tu družimo se, probamo vina. Vinoljubac... Čekaj samo, dok smo još na prethodnoj, znači, koji je otprilike odnos... koji je prilike odnos tih ljudi koji su prošli kurs, da li je škola praktično upgrade kursa i taj networking na kraju je upgrade škole, koji je tu otprilike neki odnos, možda procentualan recimo, ili tako nešto? Recimo 80-20 u korist kursa od samog početka. Dobro. Izdvoji se ta jedna grupica koja želi neku nadogradnju, da, to je ono. A ima i one filozofije vezane za samu cenu. Kad neko vidi kurs je do sada bio 60, a škola je 100, oni kažu daj da uzmemo ovo od 100, verovatno je kvalitetnije i tako dalje. Ima i toga, to sam primetio, ali generalno to je voli, taj neki odnos. Vole ljudi premium, da. Vole. Zato sam ishvatio, moram sad da uvedem jedan još ozbiljniji program, koji će verovatno biti za 10-15 ljudi godišnje, ali da to bude na jednom višem nivou, i dalje razmišljam o tome. Imam dosta ideja, ali vremenom smo ograničeni, zato se trudim da se ne rasplinem previše. Pitao si me za Vinoljubac, to je... I hoću još jednu stvar za kurs, samo pre nego što pređemo na Vinoljubac. Koliko ti se desilo da neke stvari trčiš kada su tako u video formatu? To zna da bude problem za kreatore kurseva. Ako neke stvari želiš da kažeš drugačije ili si je naučio, da li revidiraš neke kurseve, neke module ili časove i da li si imao neku vrstu imposter sindroma od strane, ono šta ako to bude pogledao neki enolog ili sommelier? Dobro što si me vratio, odlična su pitanja. Ja sam imao specifičnu situaciju jer zajedno smo, znači supruga i ja smo snimali kurs u mesecima onog lockdowna. I ne preterujem kad kažem da se dešavalo da jednu lekciju snimamo po 7 dana. Znači mi smo već u startu tonu materijala odbacili kao nešto što nam ili je bilo preozbiljno ili nije dovoljno dobro sročeno ili može u dve rečenice da se kaže nešto sam ja pričao 2 minuta. Znači trudili smo se stvarno da to upakujemo onako momački. Mi smo unapred to radili. Naravno kasnije sam par lekcija doterao, bilo je nekih gde sam ja gledajući kurs par puta kasnije shvatio, ovde bi mogao samo još da dodam još dve rečenice i bit će to smislenije. I onda dodam, to su najčešće bile, jer postoje dva tipa lekcije, jedne gde ja snimam se ja, pokazujem, prezentujem i tako dalje, drugi deo je prezentacija koja ide, a ja pričam. Tu prikazujem fotografije i tako dalje. Gde je tvoj narativ? Narativ, tu sam neke stvari najčešće dodavao. I ono što je sada plan jeste da se taj kurs baš u ovom periodu godine, u narednih par meseci dotera, mislim da ću dodati 3 do 5 lekcija i da ću neke lekcije malo unaprediti i onda će to biti jedan ozbiljan kurs koji će vjerojatno biti drugi nivo. Znači vrlo vjerojatno da ću ubaciti još jedan koji će biti prvi nivo, koji će biti malo lakši i kraći. Znači ovdje ćemo imati 6 sati materijala, vjerojatno ću napraviti i neki koji će biti dosta, dosta brži od recimo sat, koji će biti ono faktički instant u ulazu u svet vina. I s druge strane, tvoja pitanja, da li me je zanimalo? Da, i tekako jeste, zato smo
do detalja razradili sve te informacije. Uglavnom su to, uglavnom to nešto što mi znamo, ali ako je bilo gde imalo ikakve nedoumice, sreće je pa znam dosta enologa i lično, znam dosta i vinogradara lično i onda mogu direktno da proverim s njima, vidi, ovu stvar sam objasnio na ovaj način, je to po tebi u redu? On kaže da, jeste. Ili kaže ne, ovde ipak ne smeš toliko da pojednostaviš, moraš da spomeneš još to, to i to. Jer sam ja ciljano neke veoma sitne detalje koje retko koji u vinskom svetu zna, hteo da ubacim, ali prosto nije mesto tu. To je možda mesto za neki napredni kurs koji bude nekada, nekada izašao. Tako da stvarno smo vodili računa o sitnim, sitnim detaljima. Da to bude kompaktno, sa dosta informacija, ne, da ne bude opterećujuće, a opet da da dobru, dobru, dobru širinu, dobru temelj, dobru osnovu i dobar temelj. I ti si sigurno najviše naučio kroz taj proces još dodatno, jer si ono proširio i nadogradio. Što se vina kad tiče... Kad treba ti da objasniš drugome, kažu da je to najviše nivo znanja. Jeste, jeste. Što se vina tiče, možda ne toliko, ali što se tiče samog tog načina prezentovanja, to je podiglo priču na, na jedan viši nivo. Jer sam ja, kažem, kad sam pravio prvi koncept kursa, to je bilo na 200, između 250 i 300 strana. A4, i ljudi koji su to pročitali, vjerojatno nisu sve ni pročitali, su samo rekli previše, druže, prijatelju, brate, kume, mnogo je ovo informacija. Svaka ti čast, ali ovo kad budeš snimio, jer ja nisam imao iskustvo u snimanju pre toga, snimanju edukativnog kursa, da kažemo, koji je u, u video formatu, a kum konkretno ima, jer se time bavi, mi je rekao, ovo ti je too much, ovo ćeš imati 30 sati materijala. Da. Imaćeš 300 lekcija. To. A4, 12-ica font, jednako toliko minuta snimka. Nije, ja prosto nisam, to, to iskustvo nisam. Onda smo mnogo naučili, snimali smo to, iako smo imali sve spremno, kompletan scenariju, mi smo snimali sigurno mjesec i po dana, ako ne i dva meseca. Nekad se desi da snimimo 3-4 lekcije u danu, kad uhvatimo dobar tempo i dobar nivo, kažemo, kvaliteta, ali nekad se desilo za 7-10 dana, nijedno ne možemo da snimimo. Jer ja sam takav, ja krenem nešto da snimam i ona sugeriše supruga, ovo ti nije dobro, ja se iznerviram i batalim i onda ajmo sutra ponovo. I to se dešavalo iznova, iznova, ali na kraju finalni sadržaj, što ga češće sad gledam, u poslednje vrijeme se vratim nekim lekcijama, stvarno sam zadovoljan, moram da priznam, zadovoljan sam. I svaki sljedeći put sam bio sve zadovoljniji. Kad sam prvi put to izbacio, ja sam mislio koli će ovo da gleda. Ali zapravo je to veoma lepo posloženo i stvarno jedna korisna edukacija koju bih voleo ja da sam imao na početku kad sam krenuo, da je neko tako složio u 5-5,5 sati, stvarno srž vinske priče. Onda to je u stvari fenomenalna stvar, kad neko napravi nešto i kad kaže voleo bih da sam ja ovo imao kad sam kretao. A stvarno bih voleo, jer stvarno... ti on vezuje, ti, mnogo, ti imaš mnogo tu pod pitanje, aha što je ovo, što je ono, i onda tu neko te vodi iz lekcije u lekciju, cape, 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 ti dođeš na kraj i kažeš, aha, sad mi je jasno i neke stvari su prosto, nisu direktno povezane, ali jesu nekim čudnim putem. Takav je kao i svaki drugi svet. Gomila online obrazovanje je zapravo neko znanje koje bi ti u stvari mogao čak i da ga pronađeš online, ali ti priča. Više plaćaš moderaciju i slaganje koliko toga u smislenu celinu i da ti neko i, ono, iscedi esenciju onoga što treba da, da, da pogledaš i da ti posluži to u pravi redost i da kaže, e, ovo je. To je to. To je to. Ja sam sam kupio bezbroj kurseva za razne teme. Voleo sam i grafički dizajn, time sam se bavio, voleo sam i fotografiju i videografiju, što prodajnih, što komunikacionih, ne znam ja više šta sam sve kupovao, copywriting kurseva i tako dalje. Čak sam i dobijao od nekih ljudi pristupe za neke izrazito skupe edukacije na globalnom nivou koje su čak orijentisane malo i na mindset, na tvoj životni stav, prodaju i te neke stvari. I stvarno sam shvatio da ti do tih informacija sigurno možeš da dođeš, da li za godinu, dve, tri, pet, ne znam ja, ili možda i kraće ako se samo time baviš. Ali upravo to je poenta online edukacije i kurseva, da ti oni jednu temu, neki naravno to urade bolje, neki lošije, ali da ti jednu temu predstave upravo kao što si ti rekao u jednom sažetom formatu sa konkretnim planom, sistematizacijom, da ti na kraju znaš šta si dobio, šta si naučio. Tako da s te strane to je upravo ta priča.
Izvini za prekide, ali ne, ovo mi je odlično, bilo mnogo važno, odlično, ovaj, kao potpitanja, ovaj, idemo na vinoljupce sad. Ja često ne umem lepo da to, kad treba sebe da predstavim i to što radim, ovo je sigurno najbolje do sada, uz tvoja pitanja, ali inače na podcastima uvijek mi supruga kaže, pa opet se nisi spremio, opet nisi objasnio ono šta je srž onoga što ti radiš. Ja mislim da smo sad konačno... Ovaj, a ja znam nekako ono, meni je to prirodno, znaš, ja mislim da svaki razgovor ima 4 dimenzije, znaš. On ide napred, znači možeš da ga voziš napred, nazad, možeš da podigneš razgovor na određenu visinu da bi sagledao širu sliku, ili možeš da tražiš dubinu da u nekom trenutku, ja se uvek imam neki tok koji zamislim i onda uvek gledam da izvučem neke stvari. Ovde mi je baš falilo ovih par stvari pre nego što pređemo na vinoljubca, mada sam ja mislio da je vinoljubac networking kao treća kategorija ove priče. Šta je vinoljubac? Nisi puno promašio. Vinoljubac bi trebao da bude neki brand name koji će možda jednog dana spojiti sve to što ja radim u neki entitet koji neće biti nužno vezan samo za mene kao ličnost, nego možda oformim i neki tim ljudi i tako dalje. To su neke sad moje onako vrlo možda i paušalne zamisli na samom početku. Ali sada sam vinoljubac plasirao kao jedan od formata u okviru tog brand name-a, a to je salon vina. Danas živimo Danas je tako vreme ovde kod nas, na našim prostorima, ima mnogo vinskih događaja. Neki se zovu saloni, neki se zovu festivali, neki se zovu sajmovi, ali uglavnom je koncept... Grožđembali i tako dalje. Uglavnom je koncept taj da se... Neki organizator okupi određeni broj vinarija koje dođu tu, donesu svoja vina i sipaju. Ljudi plate ulaznicu, uđu i piju. I ja sam prisustvovao na takvim događajima i kao posetilac, nebrojeno puta, i kao izlagač. Znači ja sam nekad bio za štandom, slipao vina, radio sam prosto kao čovjek koji sipa vino, sommelier. I shvatio sam da ima nekih rupica, nedostataka, da tim događajima fali neka stvar. Oni su sami po sebi odlični, jer ljudi imaju za male novce mogućnost da probaju bezbroj vina, ali se tu onda postavlja pitanje, ok, koja vina da probaju? Kojim redosledom? Zbog čega? I prosto falilo im je da ih neko vodi kroz tu degustaciju. Onda sam ja razmišljao... Najvažnije pitanje zbog čega, neki dođu da se napiju sam. Nekima je to lako, oni dođu pa piju šta im se zna. Ali ima ovi koji bi voljeli da znaju šta piju, zbog čega i tako dalje. Koje vino, koju sortu. Onda sam ja odlučio da napravim jedan salon vina koji sam nazvao u biti salon odabranih vina. Gde sam ja kao neki vinski poznavalac ili neko ko vodi tu stranicu, ima neku ciljnu grupu koja ga prati, ima i te polaznike, edukacija, odlučio da napravim salon gde sam ga nazvao Razotkrivanje Srbije Vol 1. To Vol 1 je ciljano urađeno jer ima mnogo srpskih vina koje treba probati, mnogo više od 40, ali mi je ideja bila da to mogu da razvijam i kasnije. S druge strane, odabrao sam 42 vina za koje smatram da su vrlo bitna da se probaju. Da li sviđa zbog... mi se broj. Bilo je prvo 40, ali na kraju ispalo 42. To je odgovor na sva pitanja po Douglasu Adamsu, tako da mislim da treba da držiš 42 kao standardni. Pa ispostavilo se kao dobar broj. Tu je ideja bila da se ubace i penušava, i bela, i roze, i crvena vina različitih stilova, iz različitih regija, ali ključna stvar je bila da svaka vinarija može samo jedno vino da... Odnosno, ja biram od svake vinarije samo jedno vino. I faktički ti kao neko ko... plati ulaz za taj moj salon vina, šta dobijaš? Dobijaš to da će neko da te vodi kroz degustaciju. Dobijaš brošuru i kažeš, imaš tri kruga degustacije, ideš tim redosledom. Probaš prvo to vino, pa onda to, pa onda to, pa onda to. Pravio sam, ja sam malo tu potrošio mnogo vremena, ali to je bila zamisao. Dobiješ brošuricu u kojoj ti je svako vino predstavljeno. Dobro. Zašto sam ga odabrao, koja je vinarija, koja je sorta, šta ćeš u njemu osetiti, koji su to mirisi, ukusi, kako je odležavalo, koja je godina berbe, koliko košta i tako dalje. Znači, faktički, totalno drugačiji tip salona gde dolaziš ciljno da probaš neka vina koja je neko odabrao iz određenog razloga. Šta još se dobija? Često na tim salonima, sajmima zna da bude velika gužva. Guraju se ljudi, ne mogu da prođu do štanda, prosto bude prevelika masa ljudi i ti ne možeš ni da priđeš da probaš vino. Ja sam odlučio da ograničim broj posetilaca na 150. 150 karata prodajem, što je izrazito mali broj za vinski događaj, ali hteo sam da svako ko tu kartu kupi, koja je koštala sada 3000 dinara, nije nešto bila ni specijalno skupa,
da on kao dođe onako, da kažemo, gospodski, da ima prostor, da ima dovoljno vremena, 6 sati, da ide redom po mom spisku koji sam mu ja dao da isprobava vina. I proba sad, tu su ljudi oduševili jer su prvo imali vođenju degustaciju, znači znaju u kojim redosledom da idu, šta da probaju. Drugo, što su probali neka vina za koje nisu znali ni da postoje. Ja sam se trudio... 42 vina za 3000 dinara. Ja sam se trudio da napravim balans između dobrih vinarija, etabliranih, ali sam od njih birao neka vina koja nisu toliko popularna. I ubacio sam neke vinarije koje su potpuno nove na tržištu ili nisu toliko poznate, male su, porodične i tako dalje. I onda su ljudi imali dobar balans. I šta je bila ideja? Dok sam to spremao, razmišljam, čekaj, ako svi dođu i svi krenu istim redosledom, ja ću napravim gužvu. I ako je 150 ljudi, bit će gužica. Onda sam napravio 3 kruga degustacije gde svaki faktički prvi polaznik kreće sa ovog stola, drugi sa ovog, treći sa ovog. Onda sam ih rotirao. Aha. Faktički bile su tri tipa degustacije koja su bila zarotirana za svakog. I na kraju ispalo je to dosta dobro. Sve su ulaznice prodate, zadovoljni su bili i vinari i pogotovo ljudi koji su došli tu da probaju ta vina. Ima nekih sitnih stvarčica, s obzirom da je bio prvi salon. Naprimjer, trebao sam da obeležim stolove i tako neke stvari, ali to su stvarno detalji koje ću za neki naredni da popravim. Ali, to je opet taj feedback, pa onda feedback, znao sam da će prvi biti nesavršen. To je bila činjenica. Ali pojento, vrlo pozitivni komentari, jedan novi koncept degustacije vina i tog vinskog salona, što je bila negde ideja da bude drugačije od drugih, jer ima puno, puno vinskih događaja. A kako gledaš na te ostale događaje? Počeli da prepoznaju već? Tamo kad idem? Da, jesu. A ono što mi se sad dešava u poslednje vreme, nemam neko mišljenje o tome u smislu stav da mi smeta ili ne, sasvim je to okej, da ljudi i na ulici nekad mi se jave ili primetim da me gledaju onako, čudno, što se ranije nije dešavalo. A to se dešava, to kao znam te od negde, ali ne znam gde. Videli su negde neki video. Iskočio si mi na TikTok. Da, upravo to. I onda, ali po vinskim događajima, da, dosta njih me zna i ono što je mi prija, ja se trudim da tako se postavim prema ljudima, da mi uvek priđu u svakom trenutku da malo pročaskamo, porazgovaramo, pogotovo moji polaznici, ti koji upišu edukacije, s nekima sa škole se i znam, samo kad ih vidim uživo, to je to. Tako da, s jedne strane to prija i volim taj deo i volim da budem dostupan ljudima, da sednemo, da stanemo par minuta, porazgovaramo, ali da, po vinskim događajima dosta se tu ljudi poznaje. Sada ovi drugari koje sam ranije vodio i idemo zajedno, isprobamo, neće više sa mnom da idu. A ne mogu ja s tobom da idem, ti na svakih 2 minuta staješ i pričaš s nekim. I onda idemo mi sami, jer dobro, idite vi sami, ja prosto moram da ispoštujem i taj deo. Tako da ima puno vinskih događaja. To ima dobro varijante, kao sa sajmovima. Ja na sajmove volim da idem sa nekim do sajma i posle kut koji i na svakih sat vremena nalazimo se tu i tu, znaš. Puno vinskih događaja u Srbiji, po meni je to pozitivno, jer se vino... barem, eto, taj jedan dan za 1000, 1500, 2000, 2500, koliko su ulaznice, učini dostupno velikom broju ljudi koji mogu tu da isprobaju, da čuju nešto novo, i s te strane je pozitivno. S druge strane, vinarima nije lako, jer sad vinar svakog vikenda ima, da li je u Beogradu, da li je u nekom drugom gradu po Srbiji, gde treba da ode da izloži vino, opterećujući je za vinare, to je sigurno, ali s druge strane ima novih vinarija. Pod uslovom da si u fazonu da moraš da ih skupiš sve, pa ne moraš. Ne moraš. Ima dosta novih vinarija i zaista komunikacija vezana za vina, vinska kultura, vinska priča ide u dosta dobrom smeru. Pozitivno se razvijamo, kvalitet vina nam je na visokom nivou, to je činjenica, ali prosto sve to što prati je malo kaskalo, a sad smo krenuli u tom smeru. Da, ja sam... Meni najtužnije je bilo što gomila nekih ljudi koji u polukućnim uslovima uspevaju da naprave neka prelepa vina, da ne gledam iz ugla kvaliteta, nego iz ugla mog subjektivnog osjećaja, prelepa vina. Na kraju kažu, dobro, dođi sa ono... dođi, prodajem ti bure na 5 litara rinfuza, znaš. Kao što nemate etiketu, što nemate flašu, kao ma kako. Lakše. Lakše. Zatim, za 2 teme si me. Jedna tema je upravo ta proizvodnja vina i obim proizvodnje. To samo kratko ću, mislim da će biti ljudima mnogo zanimljivo koji slušaju ili gledaju. I s druge strane, upravo to, branding i prodaje. Ova prva opcija, ti si rekao neka prelepa vina, mogu i tekako vrhunska vina da se naprave u kućnim uslovima ako se vodi računa o higijeni, ako imaš čiste tankove i zdravo grožđe. I šta se dešava?
tu je ključna stvar gdje ljudi, ljubitelji vina nisu, zaborave to. Ja uvijek pitam koji je tiraž proizvodnje. Kad probam neko dobro vino, ja uvijek pitam koliko ste boca proizveli. To mi je zabavno, pošto mi je štampe, ono iz ti znaš, printa, kad kažeš tiraž, koji znaš, tiraž? Ono je bilo mnogo zabavno. Znaš iz kog razloga? Ti možeš kući u tanku, ti i ja možemo sutra nabavimo dobro grožđe, čist tank, da odradimo sve uz nečije savete, napravimo stvarno dobro i kvalitetno vino, a koliko ga imamo? 100 litra, 200, 500, 1000 litara. A imaš vinarije koje moraju nekog vina naprave 20.000 litra, 30.000 litra, a da bude vrhunsko. E to je zaista velika razlika. Jer uvek, naravno, ja skidam kapu, to su različiti tipovi proizvodnje, ali ljudi negde treba da imaju na umu da velike vinarije koje prave veliki broj vina, kažem velike, ne mislim na ove industrijske, nego malo veće vinarije koje prave nekog vina 20-30.000 etiketa, 20-30.000 boca, to je umeće, to je znanje, to je preciznost, to je posvećenost i tako dalje. Znači, to je veoma, veoma bitna stvar. Tako da uvijek ja volim kad neko dobro vino prema koliko vi ovog vina pravite ili imate ili tako dalje. To je zanimljiva stvar. S druge strane, ovo što si ti rekao, nije lako jer košta. Staklena boca nije jeftina, sad je teško i nabaviti je zbog globalne situacije, pa treba ti neka etiketa, treba to neko da dizajnira, pa treba da neko da štampa i sve to košta. Pa onda je ova kapica koja stoji na vrhu boce, pa plutani čep. Pa legalizacija svega od običnog poljoprivrednog gazdinstva. Treba da napraviš. Zahtevno, neki ljudi se u to ne upuštaju i svesno se odriču neke zarade proporcionalno manjku uloženog truda. I ima recimo Fruška Gora je poznata po tome da imaš odličnu rinfuzu da kupiš, maltene svaka druga kuća ima dobru rinfuzu. Očigledno celo ovaj uvijem, pošto sam ja ovaj svoj ugao priču iz Vršca. Da. Kako ne, tamo isto. Ima i po Šumadiji, ali ne toliko. I upravo je to negdje ta priča, kad se neko odluči da od toga pokreće stvarno vinariju ili je to neka domaća radinost, ali ima kvalitetnih vina. Ključna stvar kod rinfuze, to nismo spomenuli malo pre, kad kupite vino i u plastičnoj flaši, balonu ili bilo šta, to mora brzo da se popije. Aha, to ne, u plastici kad stoji dugo, to brzo gubi kvalitet. Da. Či vi možete dođete kod čoveka da kupite rinfuzu 400-500 dinara litar, 300-400-500, kako se gde kreće. Da, on to tanka izburići u tom trenutku. Oduševiš se, u što je dobro, staviš ga u neku plastičnu flašu ili balon, ostaviš ga kući, posle dva meseca otvoriš, prodao mi nešto drugo. Nije, nego se vino promenilo za taj period jer je oksidiralo. Da. Nije čuvano u adekvatnoj ambalaži i u adekvatnim uslovima. To se često, često dešava. Zezno me. Nije. Nije. On ti je isto vino, nego prosto vino se za kratko vreme može promeniti. A recimo tehnologija proizvodnje, ovo sad što si rekao možemo ti i ja kod kuće da napravimo i sada, dosta je, da kažemo, podignuta na viši nivo sa jedne strane, sa druge strane demokratizovana, da skoro može svako da se time bavi. A sa treće strane, kod vina kao i kod ostalih alkohola se dosta ceni ta neka starost, patina, koliko je odležalo i sve ostalo. Koliko u stvari priča da su te neke nove tehnologije donose neki novi kvalitet, a opet kvalitet se dobije od starosti. Koji je balans kvaliteta i novih tehnologija koje treba ono, razmatrati sada? Super je pitanje. Pa vidi, generalno tehnologija proizvodnje vina je zaista puno evoluirala i ono što je pozitivno za ljubitelje vina je da danas retko kada će da naiđu na vino koje nije ispravno. Uglavnom su sva vina koja se proizvode dobra, kvalitetna ili vrhunska. Retko kada to bude ispod proseka. I to je negde prednost za same proizvođače vina, jer danas imaju saznanja kako to da urade na najbolji mogući način. E sad, tu je drugi jedan trend. Trend vremena u kom živimo, gde mi nemamo sada dostupne sate na raspolaganju, baš tako da se izrazim, da otvorimo jednu bocu vina i sad ti ja pijemo bocu vina 2, 3, 4 sata. Nego su to uglavnom brze varijante, piju se vina na čašu, piju se, brzinski se to sve radi i zato je trend takav da se sada više piju laganija, voćnija, lepršavija vina, elegantna, koja su lagana, koja piješ, otvoriš bocu i odmah ih piješ. Cap, sveža su, uživaš u njima, zato se rozeji imaju neverovatan porast. Znači, roze vina koja su upravo takva, imaju neverovatan porast u prodaji globalno. Najveći porast od svih kategorija. I crvena vina koja se vezuju za to odležavanje. Znači, crvena vina najduže odležavaju, dobijaju te neke sekundarne, tercijarne tonove i tako dalje. Se stilski menjaju. Sve više tih voćnih vina koja su prosto mnogo lakša za konzumaciju jer im ne treba vreme.
Jer kad ti otvoriš neko ozbiljnije vino staro 10-15 godina, prvo kad ga proizvedeš, ti mora da ga proizvedeš tako da ono može da odleži toliko dugo. Znači treba ti i kvalitetno grožđe i proces proizvodnje napraviš tako da više ekstrakuješ nekih stvari da vino mora da odležava da bi se te stvari složile i bile pitke. I onda ti mora da dekantiraš, uzmeš posudu, pa presipaš da ne ode talog, da se to vino otvori, da prodiše, pa sipaš po jednu čašu, pa ti ja tu čašu pijemo pola sata, pa sipamo drugu, pričamo. Prosto ima i takvih vina danas, ali je mnogo manji procenat. Mnogo je veći procenat ovih vina koje se lako piju, koje piješ čašu za čašom, direktno iz boce, i to je taj neki trend koji je danas prisutan. I to je taj neki, između same proizvodnje, vinar već profiliše kakva će vina da proizvede. Od svog vinograda, i kada će da ubere grožđe, kako će da ga proizvede, do kako će tržišno da ga plasira i pozicionira. I danas postoje neke tradicionalne regije po, recimo, Francuskoj, Italiji, Španiji i tako dalje, gde se ciljano proizvode vina koja će se piti tek za 10, 15, 20 godina. Tako se prave, ali je to veoma mali procenat od ukupnog vina koje se proizvede na globalnom nivou. Čak i moderne vinarije koje prave vrhunska vina se trude da ta vina budu izrazito pitka, mekana, voćna, da se lako piju. Da mogu da sednu 4-5 osobe i da popije 2-3 boce vina za 2 sata. Prodaja, biznis. I dalje je vino, mislim i dalje, uvek je bilo, ali sad je pogotovo vino je između ostalog i biznis. Znači veoma je važna i ta prodaja, odnosno plasman na tržište. Ali demokratizovano, sve više i više, znaš, nekako se došlo do valjda tog dela da su ta vina, što si ti malo prepominjao, 10 do 20 dolara po boci ili eura ili čega već, da su u stvari postala široko dostupna, znaš. Ali nekako, znaš, ono, kad se priča o tome, znaš, uvijek se priča o tim najstarijim, ovo, ono. Ja sam tu malo dosada. Ja volim o svakom vinu da pričam. Uvijek svako vino, a mislim, ne baš svako, imamo ova vina koja su everyday, koja prosto, to je kvalitetno, belo, roze ili crveno vino i to je to. Ali sve te vinarije koje su ili porodične ili imaju vino iz veoma starog vinograda, pa se priča o vinogradu, kad je zasađen, koga je zasadio. Zašto je taj vinograd tako dobar, na dobroj poziciji, zašto danas daje tako kvalitetno grožđe, pa se priča o tome, to se naglasi. Pa možda imamo neki specifičan lokalitet koji je, recimo, ajde tamo okolina Oplenca, odakle ja potičem, tu je bila kraljevska porodica, kralj je tu dovodio najviđenije Francuze i Nemce, enologe i ostale da provere zemljište, da vide kakav je kvalitet. Pa se za svako vino može da se doda neka priča i to je ono što ga čini zaista posebnim. Pored tih različitih mirisa i ukusa, vino bez priče je samo fermentisani grožđani sok. Ali sa tom pričom koju prati istorija, ti tradicija i okruženje, zemljište, klima, što se jednom rečju zove teror, a u teror spada i uticaj čoveka. Znači za jedno vino mogu da se vežu, mnogo zanimljive stvari i priče od ličnih, ljudskih, do priča vezane za tu regiju, za to mesto, za tu zemlju, klimu ili prosto tradiciju, kao što su recimo Francuzi, Italijani imaju sad već decenijsku vekovnu tradiciju, pa se priča i o istoriji nekoj, šta se nekad dešavalo, kako je to danas. Tako da to je taj kontekst koji je neverovatan i toliko zanimljiv. Baš sam te pitao zbog našeg onog podneblja, zbog cele te priče, znaš, jer ja sam u nekom trenutku pronašao neku kasnu berbu 93. 15-20 godina kasnije. Ja su mi ljudi rekli kao to ti više ono muzejski eksponat da ga čuvaš nego da ga uopšte otvaraš jer postoji velika šansa da nije dobro čuvano i da je možda i propalo. To je tačno. Šanse koje ima ako je kasna berba, jer će taj šećer da ga čuva malo duže, ali uglavnom te boce nisu čuvane kako treba i onda brzo oksidiraju i nažalost nisu, ne možemo da uživamo u njima danas ako ih otvorimo. I ono što se vratimo, taj period između Drugog svjetskog rata i 90-ih je bio specifičan jer je ko je imao vinograde, on je morao grožđe da predaje velikim kombinatima državnim, nije mogao da pravi vino kod kuće ili je mogao da napravi neke male količine. I onda su seljaci uglavnom krčili vinograde, sadili neke druge kulture, voće, neko jabuka, kruška, šljiva, ko je šta sadio i tu smo izgubili veliki broj vinograda, velike površine, mnoge sorte autohtone su tada izgubljene u tom periodu. I u tom periodu sva vina koja su pravljena, pa mi često ljudi šalju vina iz 70. 80. i tako dalje, šta misliš, kakvo li je ovo, može ovo se proda negde? Ja kažem, dva faktora ne idu u dobrom smeru. Prvi je taj što je to vino proizvođeno u velikim količinama, znači onako za masovne upotrebe, i drugo je to što
nemamo kolekcionare koje to zanima. Realno ih nemamo, jer to nisu vina vrhunskog kvaliteta. I treće je, što često zaboravim, ali evo sad se setio, kako je čuvano, gde je čuvano, da li je bilo na polici u sobi ili je stvarno bilo u nekom podrumu i tako dalje. Tako da uglavnom ta vina nemaju neku veliku vrednost. I nažalost, taj period je bio vrlo specifičan, zato imamo ovu priču od 90-ih pa nadalje, gde cvetaju i niču male porodične vinarije i na tom talasu se gradi današnja vinska priča u Srbiji. Jedina mana svega toga, koju možemo nazvati manom, je što su to sve male vinarije sa relativno malim proizvodnjama. Fali nam onaj segment koji smo spomenuli na početku, znači neka masovnija priča za malo pristupačnije novce. Da, i taj deo, taj, tog tehnologa, tog ono, enologa, tog vlasnika koji je rešio da napravi neko novo vino, znaš, to je sad isto pitanje, da li je njegovo vino od pre 10 godina kad je počeo da radi kvalitetnije od vina koje je napravio pre 2 godine, 8 godina kasnije, sa svim svojim novim znanjima, znaš. Cela priča evoluira i stvarno tržište nam ide, idemo u dobrom smeru. Što se vina, vinogradarstva tiče, fali nam vinogradi, ali generalno vinska priča ide u dosta dobrom smeru. I to mi je zabavno da si ti odabrao oblast gde je toliko nepoznanica. Mene vuče i nemam problem s tim što ja i dan danas dosta učim, saznajem, prikupljam informacije, vraćam se u prošlost jer veoma je važno da skupimo neke informacije i dolazimo do mnogih novih saznanja, a činjenica je da su ovo prostori na kojima su nekada bili najbolje pozicije vinograda Rimskog carstva. To ne smemo da zaboravimo. Mi jesmo imali prekide u vinskoj tradiciji i vinarskoj. I najviše care odavde, imperator. Prosto trusno je područje i zato je bilo tih prekida, ali inače mi imamo sve što treba da imamo za jednu ozbiljnu poziciju u svetu vina, globalno. Pa i to kad se povuku one linije, ono 42. paralela je već kako to, ono, valjda linija, ova Fruška Gora Vršac ide kroz Burgundiju jest. Taj, mislim da sve što nam treba, Bog nam je dao, fali nam samo malo više vere u sebe i naravno kontinuitet. Nas su ti prekidi u prošlosti koštali mnogo bolje pozicije u svetu vina danas. Aha, kontinuitet ne ovo. Krenuo si od Topole, što bi se reklo od Topole, koliko si istražio ostalo? Meni taj deo nije jasan, vinogorija, regioni i ostalo. Imam utisak da se odlazi u podpodele, usitnjava se to, usitna crevca. Koje su neke stvari koje bi ljudi baš trebalo namenski da zapucaju? Koje su tebi bila neke iskustva koje su... U pravu si, podela koja je odrađena, priznajem, vrlo profesionalno u datom trenutku na regione, rejone i vinogorja. To znači da imamo 3 vinogradarska regiona, 22 rejona i 77 vinogorja. Kao što si i sam rekao, to je odrađeno možda i previše profesionalno, ali je prosto rađeno sa kombinacijom i nekih istorijskih podataka i onoga što je trenutno dostupno na samom terenu, tako da kažem. I jeste dosta komplikovano, zato više volimo da tradicionalno pričamo o nekim regijama svojim rečima. Da ne ulazimo sad u to sitno koji je rejon, koji je vinogorje, nekad se ja tu zbunim jer stvarno ih ima puno. Ne možete sve to tako lako ni držati u glavi. Ali konkretno, ja jesam iz Topole, Oplenac, znači to je Oplenačko vinogorje ili Šumadijski rejon, ali poenta je da sam se stvarno trudio da što više obiđem Srbiju. I sa te vinske strane, to je zaista neverovatno. I neke moje preporuke i neka, ajde kažemo, sken trenutne situacije je takav da rekao bih da prednjači za nijansu ili dve nijanse, to zavisi iz kog ugla gledate, Fruška Gora. Ona je između dva velika grada, između Novog Sada i Beograda. Infrastrukturno je dosta dobro pozicionirana, ima tamo i hotela i termi i svega ostalog. Ima mnogo, mnogo malih vinarija koje treba videti i obići. Znači, s jedne strane, Fruška Gora mi deluje kao broj jedan destinacija. Odmah tu negde, da li na deobi prvog mesta ili na drugom mestu koje je blizu, je svakako Šumadija, zbog blizine Beograda. I tradicije same, ima puno vinarija, dosta vinograda, neke etablirane vinarije dolaze iz te regije, pa
nećemo da ne spomenemo da je i porodica Đoković sada zasadila vinograde tu u Lipovcu, nadomak Topole i Oplenca, što mislim da će privući određene turiste. To često kažem u neposrednoj ovako komunikaciji, a ovo je jedan super razgovor, pa ću tako i da podijelim. Deluje mi da će Fruška Gora biti neko koje, broj jedan u smislu, najviše će moći turista da primi i da privuče zbog infrastrukture, ali s druge strane Šumadija može da bude ta priča, da kažemo, jedna vinska oaza, malo elevated, znači jedno malo blagi viši nivo za možda neke ozbiljnije vinske turiste iz čitavog sveta. To mi je fenomenalno, kad god kreneš tako ka nekom vinskom, vinskom delu Srbije, imaš blagi utisak Toskane vizualno, onako, znaš, i ovaj neki deo, taj, kad ideš ka Fruškoj Gori, lepo izgleda, ovaj deo Šumadije izgleda tako, onaj deo recimo od Niša, kad kreneš ka Pirotu, pa kad skreneš ovamo ka Knjaževcu, taj isto deo, isto izgleda, Vršac drugačije zato što je ravno, pa onda samo brdo, ali isto iz nekih uglova može da se dobije taj, tačno taj, što si rekao, blago elevated, podignut prostor. Ne znam, ja sam volim, patriota sam, volim mnogo Srbiju, posjetio sam i te neke svetske regije, ja moram da priznam, ja više volim ovo naše, iskreno, jer eto sa tom Toskanom često se ta povezuje ta priča, da li je Šumadija srpska Toskana ili je Fruška Gora ili ne znam ti ni ja, ali poenta je da meni je ovo lepše, mi smo zeleni, zelenilo, Toskana je onako malo žućkasta, ima puno sunca. Meni se više sviđa, više mi se sviđaju naši predeli, zaista, lepši su, pa svi stranci, pogotovo Ameri, kojih sve više ima i neki prijatelji koji imaju tu mogućnost zbog svog standarda da obilaze sve te vinske regije, da li je Toskana ili je Piemont, oni se oduševe kad vide ove naše pogled koji ti zapuca kad odeš u neku vinariju. To je stvarno neverovatno. Ali treba videti jedno i drugo pa doneti neki svoj sud. To ja mislim da naši ljudi treba više da putuju Toskana, Provansa, ovamo Burgundija i ostalo, i onda da se vrate. Kad se vratite si onda svestan i mi konja za trku imamo. Ali to i je ne činjenica. Samo to, nego možda i neke forice i fazone. I pokupe neke, da, zato što šta je ključna stvar? Gde te tradicionalne vinske zemlje, kad ti vidiš kako oni nešto što je teško je biti objektivan, ali recimo nešto što je ocena 7 od 10, oni u svoju priču, u svoju pasiju, u svoju veru sve dignu na 10. Dižu na 10, a ti imaš 8 od 10 ili 9 od 10, ali ne veruješ u sebe. I treba ti manji trud. Da. Manji trud ti treba, ali ti ne veruješ u sebe. Ti, pa ipak su oni bolji. Ne, mislim da mi imamo kvalitet, ali treba vreme. Imali smo dosta. Mentalitetski malo problem. Pa ima i toga, verovatno. Ali, kažem, treba otići, treba vidjeti, i onda kad se vratiš na svoje svestanosti koliko smo mi stvarno s te strane bogata zemlja, zaista. Fruška Gora, Šumadija obavezno treba obići, videti da li je to da vežete jednodnevnu ekskurziju pa dve vinarije, u jednoj samo degustacija, u jednoj napravite ručak, to je preporuka, jer su to dve destinacije koje su blizu ovih gradova gde je najveći broj ljudi nastanjen u Srbiji, i ono što preporučujem svima jeste da nazovu vinariju i da provere šta imaju u ponudi, da li može ručak ili ne može ručak, da li imaju otvoren restoran tipa a la carte, možeš dođeš kad hoćeš da sedneš, ili je to samo na zakazivanje, to je veoma važno. I naravno, peta stav, uvek je spomenjem. Ili da li pogledati paket. Da, on još nije krenuo po vinarijama. Gde je bio u blizini. Da, i plus, odlična ideja. Pogledajte paketa šta ima od ovih restorana u blizini, pa to povežete. I to je negde neki plan. Te dve prosto infrastrukturno, pozicionalno, geografski će dominirati regije u budućnosti što se tiče lokalnih i stranih turista, ali ono što nikako ne treba zanemariti jesu Župa i Negotin, Vršac. Vršac je relativno blizu. Ono što je tamo su bile veće vinogradarske površine, nema puno manjih vinarija, ima ih, ali ih nema puno. Ali ovaj potez gore središte Gudurice sada mnogo eksperimentiše sa tim malim, i onda je to ultra zabavno. Biće to će biti sve regije koje treba otići, treba videti. Ali kažem ti, gomilo, oko Vršca su ovi Rinfus fazone, ali ima ih, Fruška Gora je isto u toj priči. Tako da, kažem, treba, bit će sve kako vreme bude odmicalo, što se više bude pričalo o vinima, formirat će sigurno i neke vrste vinskih ekskurzija iz svih tih gradova, i to je nešto što se definitivno treba vidjeti. Pa i sam jug Srbije i dole, ta južnija Šumadija, pa Toplički rejon, tu će biti
i dan danas ima, ali kako se šire i vinogradi i nove male vinarije dolaze, to će biti fenomenalne vinske avanture koje mogu da se organizuju u Srbiji. Znači ne moraš da ideš, ne znam, u Istru ili skroz tamo do Italije, treba da odeš, ali nije, ne treba to da nam bude prioritet. Ne, prioritet da bude ovde kod nas, jer ćemo imati stvarno dobru i jaku ponudu. Ne bih sad nikoga izdvajao, ja često kad me pitao, ja volim da kažem, krenite od ovih tradicionalnih vinarija koje su začele tu vinogradarsku i vinarsku priču na porodičnom nivou u Srbiji. Znači Radovanović, Aleksandrović, Kovačević, počnite od njih. Svako od njih ima potpuno drugačiju ponudu vinskog turizma i potpuno drugačiju filozofiju proizvodnje, ali otidite prvo do njih i nemojte na osnovu toga da formirate to je vinarija. Nije. Onda krenete u ovaj drugi nivo. Imate, u startu recimo, da znaš da je to samo početak. Ne, to je samo jedan mali, mali početak. Imate recimo arhitektonska, pod znacima navoda, čuda u kojoj je uložen veliki novac, poput Zvonko Bogdana, koji ne zažalja vinarija ili muzej. To treba videti. Pa vežeš neku ekskurziju, Paličko jezero, vidiš tu vinariju i možda još jednu manju, to je super stvar. S druge strane, Temet, Jagodina, isto ludilo, prelepa vinarija. Pa sada Helvecija, na primjer, u Vršcu. Pa ne znam, u Negotin se ode sa jednim noćenjem, malo Rajačke Pivnice, malo Manastir Bukovo, malo do Matalja. Pa onda recimo u Župi jedno dva noćenja, tu ima mnogo malih vinarija. Probaš sav Prokopac koji postoji. Malte ne. Ideš, zuviš, to su, sad kažem, možda ovako deluje na prvu prilično sa dosta entuzijazma, ali stvarno tu mogu da se dožive veoma lepe stvari, lepe priče, prelepi pogledi, zanimljiva hrana i vina koja su neizostavni deo, barem tih ekskurzija koje ja volim da sebi organizujem. Tako da ima Srbija stvarno šta da ponudi, da ne zaboravim i tu Toplicu dole, isto prelepo, prelepo, prelepo. Tako da ima toliko materijala za te vikend avanturice, da li s noćenjem ili bez noćenja, mada ja gledam tako sve što je do sad i po vožnje, ne mora noćenje kod mene, ali sve preko volim da se organizuje neko spavanje. Problem mali vožnje posle puno probanja. Da, ako ne želite da imate uvek crnu ovcu koja će da vozi, najbolje je organizovati neki smeštaj. I tu treba puno da napredujemo, eto, čisto i toga da se dotaknemo, nema puno tih smeštajnih kapaciteta i tako dalje u nekim regijama, ali ide se u tom dobrom smeru. Moram stvarno da kažem, ide se u dobrom smeru. Vino i vinogradarstvo, taj sektor je nekako jedna od stvari koja ovde kod nas u državi godinama beleži dobre rezultate, poraste. Da, stalno je u porastu. U svakom segmentu. A kakvi smo na međunarodnom nivou u smislu kvaliteta vina? Postoji tu nešto, ono, gde smo, šta smo, ono? Pa mi smo jedna velika egzotika, tako bih rekao, jer je to tradicionalno vinarska regija, mi više spadamo u stari svet nego u novi, ali smo negde između jer smo gubili tu tradiciju nekoliko puta, prekide smo imali, ali sada postajemo prava egzotika. Sve više vinskih stručnjaka, sommelijera, master sommelijera obraća pažnju na vina koje dolazi iz ove regije. Tu prednjače svakako Slovenija i Hrvatska, koje su se već tamo naslonile na Evropu i dobile su određeni broj i turista i onih koji obraćaju pažnju na njih, ali Srbija je sad jedna prava, prava egzotika. Zašto? Zato što imamo vina visokog kvaliteta, što se potvrđuje i na međunarodnim ocenjivanjima. Da, to nismo imali godine. Uvek je toga bilo, ali sad su naši rezultati ozbiljno zapaženi. Mi smo uvek imali po neku medalju, a sad su ti rezultati zaista, zaista zapaženi. I mislim da tu privlačimo dosta, dosta pažnje i da će biti vinskih turista i sa te strane. Evo konkretno sada na Dekanteru rezultati su objavljeni pre dve nedelje možda. Dekanter je šta? Dekanter London, međunarodno ocenjivanje vina, verovatno najprestižnije i najpopularnije u čitavom svetu. Ogroman broj uzoraka sa svih krajeva sveta se sliva u London. Oskar za vino. Recimo, da, može tako da se objasni. Ide međunarodne sudije, znači dolaze sudije iz svih zemalja i uzorci vina iz svih zemalja. Bilo je ove godine preko 19.000 uzoraka. Ozbiljni poznavaoci vina sude i došli smo do toga da imamo veliki broj medalja, preko 100. Ali ono što je fascinantno, da ove godine imamo platinastu medalju koja je preko 95, znači na Dekanteru je specifično sa 95 poena imate zlato, sa 96 je zlato, sa 97 je platina. Platinasta medalja koju dobija veoma mali procenat vina, vino sa Fruške Gore, jedan grašac, ili ti nekada što smo zvali italijanski Riesling, grašac je dobio 97 poena, platinastu medalju i Best in Show nagradu, što znači da je on prošao nekoliko krugova ocenjivanja. Prvi krug je kada ga ocenjuje jedan panel sudija koji su mu dali neki veliki broj poena. Pa on dolazi na test kod
žirija faktički kod vodećih sudija, opet je dobio znači, potvrdu i 97 poena i na kraju je među svim platinama dobio ocenu Best in Show, što je zaista u vinskom svetu jedna velika titula i faktički bio je u top 50 vina na tom ocenjivanju. Koja je to vinarija? To je vinarija Vinčić, mala, da kažemo, porodična vinarija i što je jedan fascinantan rezultat. Po svim medijima se sada to vrti, vrti se po svim medijima, naravno oni koriste taj publicitet koji sada imaju sa pravom. Dobili smo mi još neke zlatne medalje, ali to je veliki rezultat jer je to prvi Best in Show trofej. Mi smo imali platinastu medalju u 2020. dobila je vinarija Erdevik za jedno njihovo vino, ali poenta i dobili smo zlata dosta umeđu vremenu, nekih 15-20, što je pre 5 godina bio tabu za Srbiju, nismo imali uopšte zlato. Tako da poenta je, idemo i sa te strane u dobrom smeru gde stručnjaci vinski procenjuju da mi imamo izrazito visok kvalitet, naravno određenih vina. Ono što je bitno za ljude da znaju da se ta ocenjivanja formiraju tako što vinarije same apliciraju šalju vina. Tako da po medijima sada već vidim Grašac iz Srbije najbolje belo vino sveta. Ja bih to malo drugačije percipirao, ja ne volim da se kaže najbolje u bilo kom kontekstu, zato što nisu sva vina sveta učestvovala i tako dalje, ali poenta je da je to stvarno jedan ogroman, ogroman veliki rezultat i Srbiju će dovesti na mapu i privući ćemo dosta, dosta pažnje, bit će mnogo ljudi koji će želiti da dođu da upoznaju i ostala srpska vina. Tako da s te strane stvarno, stvarno dobar rezultat i vinski kritičari su počeli da se okreću Srbiji, znači čuveni Amerikanci, vinski kritičari okreću se srpskim vinima, nekako naši ljudi dolaze do njih i prave se te konekcije gde oni ocenjuju naša vina isto preko 91, 2, 3 poena, što su onako veoma lepi rezultati. Tako da Srbija kao vinska destinacija, definitivno destinacija budućnosti. Sve će biti turista više koji će želiti da dođu ovde da to iskuse. Nama za to vreme preostaje da još malo dosadimo tih vinograda, to nam fali, fali nam infrastruktura, smešteni kapaciteti, ali kvalitet vina to imamo. I ono što je dobro, imamo hranu koja može to da isprati. Nisam ti rekao da napraviš zaključak, ali mislim da je ovo sjajan zaključak i da ovde stavimo zarez za ovo druženje. Verujem da ćemo, ono, već počinjem polako da vidim taj neki spisak ljudi sa kojima bih voleo redovno da ćaskam na ove teme. Hvala ti puno. Hvala tebi, Ivane, bilo je zadovoljstvo. Živeo. Iako je prazno, nema veze. Cing, cing za kraj. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa mojim prijateljem Aleksandrom Marinković. Dnevna doza vina zapratite na Instagramu, dnevna doza vina kroz kurs ili kurs.ddv.rs. Pogledajte, imate kurs za ljubitelji vina, imate online školu vina, imate Vinoljubac, novi projekat ukoliko želite da posetite u budućnosti, trenutni je gotov, salon vina gde možete probati neka sjajna vina odavde. Hvala vam što nas gledate, ostavite nam neki share, like, subscribe ako ste došli sa Aleksandrovih kanala, mnogo sjajnih ljudi kao što je on sam ugostio ovde, pogledajte razgovori sa njima neko od prethodnih epizoda. Hvala našim sponzorima uz koje razgovaram sa svojim prijateljima, to je Beans kafa, sjajna kafa, međutim nismo je mnogo pili u ovoj epizodi, pili smo vino. I to je Skandinavijan dizajn centar u čijim smo stolicama sedeli. To bi bilo to za ovu epizodu. Hvala vam puno. Vidimo se i slušamo se sledećeg četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye.